Ovaj video vam je omogućio... Dame i gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda! Početku da pomenemo i naše prijatelje. Vitalico Venogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. Sa nama je i Caltex Digi Support, koji efikasno uklanja mučninu, gasove, grčeve u crevima, nelagodnost u stomaku, osjećaj sitosti nakon obroka i pospešuje eliminaciju toksina iz organizma. Rešite vaše stomačne tegobe samo sa jednim proizvodom, Caltex Digest Support. Prijatelj naše emisije je svakako i kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe kafica i wafer napolitanke pomažu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. Sa nama su i LipoTap tablete koje regulišu nivo holesterola i trigliceride u krvi. Čiste krvne sudove i prevencija su mnogim kardiovaskularnim bolestima. LipoTap, prirodni saveznik u borbi za čiste krvne sudove. NetTV Plus za sve naše ljude koji su u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad. Sve to u okviru jedne pretplate, naravno gde god da se nalazite u svetu. Prijatelje i Vitaliso Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Meridian kladionica, kažu, istraži mesto dobre zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promo kod ZG i preuzmi 2000 dinara i 200 poklon spinova. Postani novi Meridianov milioner. Dobroveče, dobrodošli kod nas. Evo, mi smo sjajno raspoloženi da čujemo večerašnje kandidate, a neko će da ih ocenjuje. Da, imat ćemo večeras sjajnu borbu u ovome trećem krugu. Saša će vam reći koliko kandidata maksimalno može da prođe, dođe, ode, baraž i ostale stvari, nego da mi predstavimo još jedan put naše mentore koji su radili sa našim kandidatima. Violeta Miljković. Zdravo! Snežana Đurišić. Zdravo! Gde si, Niki? Svetlana Rozatović. Dobroveče! Dobroveče. Ana Bekuta. Dobroveče. Marija Šerifović. Dragan Stojković Bosanac. Dobroveče. Đorđe Dalić sa nama. Ja ću kao Viki i Snežana. Zdravo. Dobro, širimo drugarstvo. Moraš da mašaš. Zdravo. Se rugaš, ne smeš. Miligram, kratko i jasno, nego čekam da se završi ova konverzacija, ali rano ste počeli nešto. I naravno, Saša Popović. A Bosanca ništa? On je bio prvi među muškarcima, a Saša, ako ima nešto da dopuni, evo, izvolite. Imam. E, da. Voleo bih da prođe neki od kandidata ili Cecin ili od Viki, ako prođe, čisto da izađu ovde da vidite te miniće. To je do sada najkraće što sam video u Zvezdama Granda. Da vidiš čija je kraće. Do sada. Evo, molim? Da vidiš čija je suknjica kraće. Pa, to je prosto nemerljivo. A mislim da je Cecina najkraće. Mislim da je to motiv više da bude tih šestica. Dobro, vidjet ćemo. Ako naravno neko prođe. Znači, najmanji broj glasova, Đorđ. Ne znam šta bi ti znači da te... Što znači da tebi ne treba niko direktno da prođe. Samo nas dve da šetimo. E pa dobro. A vama je dobro poznato da mi i dalje tražimo novu zvezdu za ovu sezonu. Možda će ona večeras da zablista. Proverit ćemo svi zajedno. A ja vam još jednom želim dobrodošlicu u Zvezde Granda.
Dejan i Amir na sceni. Dejan nam dolazi iz Čajniča, Bosne i Hercegovina. Kao što mi reče njegov tata i potvrdio je, Dejan ima 23 godine. On je u timu kod Marije Šerifović. Ona mu je profesorka, mentorka. Tu su, dakle, tata i rođak. Dobrodošli. Prvo peva pesmu Šerifa Konjevića, Nisam te ponizio. To je vežba, jel? Da. Ajde, počnemo gledalce, čime se Dejan još bavi? Pa, student ekonomije. Ekonomija? U stvari, apsolutno. Zar ti, zar ti, da mi stvoriš bolija? Zašto tako, zašto tako? Umrijeću ti dušo mla. Zašto tako, zašto tako, umrijeću ti dušo mla. Pa nek me ubije noć, ako sam zaslužio. Pa nek me ubije dan, ako sam grešan bio. Nisam te ponizio. Pa nek me ubije noć, ako sam zaslužio. Pa nek me ubije dan, ako sam grešan bio. Nisam te ponizio. Hvala Dejane. Sa pozicije broj 1 prebacujemo se na poziciju broj 2, gde nastupa momak koji se zove Amir Duraković. Dolazi nam iz Sarajeva, ima 25 godina. Da. Kaže mama, potvrđuje. Jedna je majka. Bez tebe gorko vino, Duško Kuliš, prva sad pesma. Kad nisi sa mnom, sporo tek ustati. Čini mi se, kazaljke će stati. Potajno se pitam, šta mi život vrijedi. Svake noći sam za stolom sjedi. Bravo! Bez tebe je gorko vino, neće tugu da mi blaži. Ja ne mogu da se smirim, srce samo tebe traži. Bez tebe je gorko vino, neće tugu da mi blaži. Ja ne mogu da se smirim, srce samo tebe traži. Dobar! Lepo! Dobar. Ja, malo lakše. Mislim, kad se pojavile, obično roditelji ne vole da im deca imaju jedinice i dvojke, a ovde najbolje kad se imaju jedinice i dvojke. Bez tebe je gorko vino, neće tugu da mi blaži. Ja ne mogu da se smirim, srce samo tebe traži. Bez tebe je gorko vino, neće tugu da mi blaži. Ja ne mogu da se smirim, srce samo tebe traži. Dobro, hvala Amire. Idemo ponovo do Čajnića. Ostajemo i dalje u Bosni i Hercegovini. Prokleta je violina. Jer jeste prokleta? Nikad. Nikad lako nije bilo, a? To je Saša Matić, druga pesma. To je vaš sin Biro sa Marijom, misli da mu to najviše odgovara. Želeo bih samo da je vidim, pa nek umrem iz tog časa ja. Baš je volim svima iz inata, makar ljubav ta me ubila. Dotakla me je do same srži, ranila me ženskom sujetom. Ni sam ne znam šta me to još drži, pa se kockam sa svojim životom. Prokleta je violina, što razloga tri
zvuke čuje. Ej, svirači krvi, dajte moju pesmu, zapevajte. Prokleta je violina, što razloga trista ima, da mi bolu dušu truje, uvek kad joj zvuke čuje. Ej, svirači krvi, dajte moju pesmu, zapevajte. Moju pesmu zapevajte. Hvala puno. Pet glasova za sad ima Dejan, četiri Amir, ali Amiru je ostala još jedna pesma. Ima jedno mjesto gdje dolazim često da se napijem. Tu je moja raja, tu me rakom tugu razbije. Ima jedno mjesto gdje dolazim često da se napijem. Tu je moja raja, tu me rakom tugu razbije. I tamo ti ne važi, odakle si, ko si, šta si, s kim si, tamo samo važi, jesi li raja ili nisi, kafanica, laganica i gitara kojoj fali žica, svi su ovdje stari bili, a mi nastavili. Kafanica, laganica i gitara kojoj fali žica, svi su ovdje stari bili, a mi nastavili. Bravo! Situacija je takva da vašem sinu nedostaje samo glas. Ne znam ste čuli za njega, Dragan Stojković Bosanac. Iz Konjice. Iz Konjice. Samo on je dosta. Kafanica, laganica i gitara kojoj fali žica, svi su ovdje stari bili, a mi nastavili. Kafanica, laganica i gitara kojoj fali žica, svi su ovdje stari bili, a mi nastavili. I nastavili 6-6, opa! Pa kakvi sjajni momci, izuzetno simpatični, koji su otvorili ovo veče sa maksimalnih 12 poena. Zaista vam čestitamo od srca na ovako sjajnom rezultatu. Ajde, Maro, izađi, pokaži ti tvoje kratke patike. Ja mogu, pa samo to, novi, pa te... novi Gucci, Maro, samo novi Gucci. Polako, ja nisam došla da mu čestitam, jer ne znam je li prošao odmah ili nije ili što. Prošao su bojica odmah, nema, evo, gotovo. Da, da, evo, ekskluziva na samom početku, dakle imaju ovakvi noga, pa, ajmo noga, Marina. Ima priliku da ode direktno, čak i ako je izjednačeno. Dejan Dačević, Čajnić, Bosna i Hercegovina, Marin predstavnik i Amir Duraković iz Sarajeva, Bosna i Hercegovina, Violetin. To smo već sve videli, ali nismo čuli hvale. Ja verujem da će mnogo hvalospeva upravo sada biti. Ajmo, idemo u backstage malo da vidimo samo kako je tamo, kako je raspoloženje. E, tu je divno raspoloženje. Onako, slavimo, nekako slavi mama, slavi tata, slavi rođak. Dakle, u pitanju je mama Amira Durakovića, tata i rođak Dejana Dačevića. Idete za Sarajevo odmah, jel? Da, ko Bog da. Koliko ste putovali? 7 sati sa pauzama. 7 sati. Pa čekajte, čime ste došli? Autom. Ali su poštovali propise. I poštovali smo propise, naravno. A nema šta sad da ga držimo tu do kraja jednog ili drugog. Hvala li. Da, sam večera sam dobre volje, neka idu kuću odmah. Šta kaže tata? Presrećan. A koliko ima Čale, koliko ste putovali od Čajniča do Beograda? Pa negde oko 5 sati, možda malo više. E, pa da on onda ostane, vi kraće putujete. Pa dobro.
bolje da odmah prođe. Bolje da. Prošli su obojica, ajde, idemo. Puno još jedno. Ajde, čujem, idemo ovako lepe, brze komentare. Sneška, izvoli. Pa oba kandidata su dobra. Prvi je imao manje intonativnih grešaka od drugog, ali generalno su nas lepo zabavili i to je to. Dobro, ali drugi nekako imao sam utisak da imao bolju energiju. Ništa, samo... Jeste, vidi se da se trudi. I onda to... I još nešto što bih htela da kažem za kandidata broj 2. Vidni napredak u odnosu na prethodni krug. Čestitam i tebi i tvom mentoru, bravo. Samo sad povedi malo računa, intonacija u drugoj pesmi bila je ali sa srećom. Hvala vam puno. Đole! Joj, kad bi vi znali šta se dešava ovde u Zvjerinjaku, kad bi vi... Ja moram da zamolim produkciju, ako ikako može to da bude na kraju sezone, sve ovo ovde šta se priča i kako se stvari... A da ne bude ipak! Da si normalan. Ne, ne, to bi... Ali vidi, bilo bi... A da ipak! Ne, ne, birano. Bilo bi fenomenalno. Ne, birano, bez cenzure. Bilo bi fenomenalno. Ne, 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 to nikako. Ti mislim da bi to imalo 10 miliona pregleda za mesec dana bez ikakvih problema. I ne možemo u kući. Da se vratim na kandidate. I ne možemo u kući da se vratimo. To da. Kandidati i jedan i dva... Jako lepo otvaranje ove večeri. Tako je. Vedrina je na tvojoj strani, definitivno. Na kojoj? Na mojoj? Izborio si se sa šerifom. Evo, putokaz. A Popović je večeras najvedriji, da. Pa ne to, nego na tvojoj strani, na čije strani? Evo, ja dopunjujem. Na strani broj dva, evo, vidiš, imamo. Dobro, lepo. Što nisu svi saobraćajci kod ti čove. Svetlana, izvoli. Jer ti učestvuješ u ovim, ovo tu što se dešava. Ne, ne znam šta se... O šta ovaj Đorđe priča tu, nemam pojma. Ona je kolovođa, bre, šta ti, ona nam je reper. Ona je reper. Da, da. Ona je glavna tu. Ajde, reperka, izvoli. Pa što se Dejana tiče i Amir, je li tako? Obojica ste doneli pozitivnu energiju, uopšte ne bih stavljala na tas ko je bio veseli, trudili ste se, dobili šesticu, nek vam je sa srećom. Tako je. Mili. Okej. Sad Mili bi rekao, nisu za šest, ali ja, mislim, to je njegova rečenica. Ja imam svoje mišljenje, ali onda sam u problemu sa svima. Pa naravno, se držite. Kaži to tvoje mišljenje. Odlični su bili, svaka čast. Ana, Bekuta. Dobri dečaci, moram da kažem, imaju malo problema sa uzimanjem vazduha, naročito momak broj 2, jer tebi mentorka ne ume da objasni gde treba da uzmeš vazduh. A gde ne treba, ozbiljno, ovo se sad šalim za ovo, za mentorku, ali ozbiljno imaš problema, sve pevaš iz jednog daha, mnogo bi bolji pevač bio kad bi raspodelio to malo razmišljao šta pevaš i gde uzeti vazduh. Ti, Viki, imaš neki problem sa mnom, Beko. A da to ni ne znam šta. To je, vidi, ode jedna, ali ostade druga. Ja mislim da se njih dve ipak najviše vole, jer ko se voli, taj se svađa. E sada, dobro, pošto ste dobili lepe komentare, bolje da pređem na mentore nego da prozovem Bosanca, jer mislim da ako ovaj krene da priča... Ne sluti na dobro. Ajde, baš mi interesuje, ajde ga čujemo. Pa ja bih... Sad slušaj sad. 1-2. Pozdravio vas Čajnić. Ja bih pohvalio obojicu. Prvom bih samo dao jedan savjet da ne pevaš više strofe u daljem takmičenju, samo refrene koji se boje. To će biti super. Tako je. Što se tiče drugog kandidata, isto da nastojiš da izbjegneš slova, reči koje se završavaju sa i ili pevaš na e i... Dao sam ti glas, isključivo što si pjevao Duška Kuliša, da ne bi slučajno Halida Bešića pjevao, neš proći. Pa ne pjeva Halida, nema šanse. Jel? Ne, ne, ne. Pa meni se čini da bi se on ostrvio. Samo Duška Kuliša. Da, da. Ostrvio. Jel de? E, dobro je. Ne ležimo, da. Dobro, Maro. Tako. Pa, znaš šta, Dene, druga pesma ti je bila bolja. Druga pesma ti je bila bolja i ovo što je rekao Bosanac za strofe, 100% u pravu. Opet si kratio one fraze, nepotrebno. Znači, pazi, bukvalno jedan stih otpevaš 100% pretačno. Već sledeći nešto, kao da te neko pali i gasi. Ali je bilo dobro i bilo je bolje nego u prethodnom krugu, što je najvažnije. To se zove... Ali dobar u refrenima, ali refrene tuče baš pravo. To se zove prljavo pjevanje. To se zove refren pevač. To se zove prljavo pevanje, ja. Bravo, idemo dalje, ajde. Violeta, jesi zadovoljna konačno? Jao, konačno jesam. Sad sam baš zadovoljna. Pa Bekuta ti dala glas. Sad sam baš zadovoljna. Nisam joj, nego njeno.
nam kandidati. Tako je, kandidatima, samo ti, Ana, kandidatima daj glasove. Samo kandidatima dajem glasove, njoj ne. Amir je bio divan, inače Amir ima fenomenalnu energiju na probama, on mene toliko zasmejava da ja molim Boga da on prođe svaki krug, samo da se ja njemu lepo zlatko nasmejem. Divan je, napredovao je, napredovao je. Mislim da smo trebali i kafanicu da podignemo malo, ali okej. Jedva sam preživjela i prvo što smo podigli. E, dobro, ipak ćemo preglasavanje da vidimo ko ide direktno, a ko mora da ide u baraž. Ajde, ćao, gotovo. Zdravo, molim vas, sedite svi na svoje mesta. Taknuto, maknuto, vas dvojica stanite jedan pored drugog. Stanite jedan pored drugog. Pa ne može to. Pa to sam ja zbog vaših roditelja da ih malo umirim. Tako je. E, sad ćemo ići na preglasavanje. To je kažu da obojica idete dalje. Aj, zdravo, doviđenja. Tamo sam mislila da smo počeli lepo kad ono opet ispade. Hajde, prošli ste, bre. Hvala puno svima, vidimo se ako Boga. Prijatno. Ajde što smo mi zadovoljni nego kad je Violeta ovako nasmejana, znači da će emisija ići u dobrom pravcu. Menjamo mentore i slušamo naredne kandidate. Sanela i Dušan na sceni. Sanela iz Bosne, Dušan iz Crne Gore. Sanela Hasić, 25 godina, Banovići. Ceca Rožnatović, njen tim. Tvoj pogled, prva pesma, Suzana Jovanović. Tata i prijatelj ovde. Sanela, prošli krug, direktno prošla, 6 glasova. Srećna, zadovoljna. Wow, super. Vi isto. I ja. Tvoj pogled svako dodirne, osmeh svaku poni. Kaže, je li teško raditi sa Svetlanom? Pa, nije, dobro. Kako se slušaju, mislim, dobija savete. Super, ja sve je dobro, super. Oči, oči, tvoje oči, kao sjajni biseri u noći. Oči, oči, kad me gledaju, mojoj duši mira ne daju. Oči, oči, tvoje oči, kao sjajni biseri u noći. Oči, oči, kad me gledaju, mojoj duši mira ne daju. Bravo. Ana i Violeta su dali glasove za sada, dva glasa za Sanelu. Sada Dušan Vukadinović iz Podgorice, koji ima 5 glasova u prošlom krugu. Ovde su Dušanova snaja i mama. Dobrodošle. Ti za ljubav nisi rođena, Marinko Rokvić. Prva pesma. Koliko ti malo treba da pokažeš svakom ko si, kod tebe ljubav isprosi. Koliko ti malo treba da pogaziš ono sveto, neka ti je sveto prokleto. Ti za ljubav nisi rođena, pogrešnom si zvezdom omođena, i zato ti nije dato da na ruci nosiš zlato, ni moje, ni bolje god mene. Ti za ljubav nisi rođena, pogrešnom si zvezdom omođena, i zato ti nije dato da na ruci nosiš zlato, ni moje,
ni boljeg od mene. Mm-hmm. Što su viši krugovi, veće očekivanja, veća trema, ili to već? Prošli put, dakle, Dušan 5 glasova imao, prošao kroz baraž. Ti za ljubav nisi rođena, pogrešnom si zvezdom vođena, i zato ti nije dato da na ruci nosiš zlato, ni moje, ni boljeg od mene. Ti za ljubav nisi rođena, pogrešnom si zvezdom vođena, i zato ti nije dato da na ruci nosiš zlato, ni moje, ni boljeg od mene. Hvala Dušane, koji je među vremenu napunio 24 godine, momak. Ponovo Sanela Hasić. Treba mi neko, se zove pesma. Dragana Mirković, ona peva to. Ja, ide. To ide, ja? Svi bi svoju sreću našli, kad bi do nje bilo puta. Ja sam jedna od onih žena, što kroz život stalno luta. Ja sam jedna od onih žena, što kroz život stalno luta. Do sreće ne mogu stići sama, to srce dobro zna, dobro zna. Treba mi, treba mi neko. Treći glas u međuvremenu Marija je dala za vašu ćerku. Evo, malo, kaže Bosanac, daj malo tu nekog pokreta, objašnjava. Do sreće je teško stići, život mnoge tajne krije. Menjala sam mnoge staze, ali nijedna prava nije. Menjala sam mnoge staze, ali nijedna prava nije. Do sreće ne mogu stići sam. Jedan glas, četiri glasa trenutno ima Sanela Kasić iz Banovića, e sad Dušan Vukadinović iz Podgorice i tebe sam sitka fano, Hari Džinović. Kad me slome sve samoće, u kafanu ja ću poći, pogazit ću obećanja, premarit ću osjećanja, lumpovat ću cijele noći. Pogasit ću obećanja, premarit ću osjećanja, lumpovat ću cijele noći. I tebe sam, sitka fano, da Bog da se zapalila. Šta mi radiš dano, dano? Ona me je ostavila, zbog vina me napustila. Šta mi radiš dano, dano? Nešto mu neki nije dan baš ono do kraja, a? Ne vidimo do kraja. Ja se uplašio, bio je trema. Nema nikad trema. Nema, on je hrabar do kraja. Da. I tebe sam, sitka fano, da Bog da se zapalila. Ona me je
šta mi radiš dano, dano? Ona me je ostavila, zbog vina me napustila, prokleta si, hej kafano. Da vidimo, 4-5, 5-2. 6-3, u zadnjem momentu je dobio šansu za Baraš. Dok sam dolazila do stage-a, prema tome imamo još jednog takmičara koji odlazi direktno u četvrti krug. Sanela Hasić, Banović, Bosna i Hercegovina. Evo, već su pala i prva čestitanja, tako i treba. A kada je u pitanju Dušan Vukadinović iz Podgorice, Crna Gora, 3 glasa, pa ako usvojimo ono pravilo da 3 glasa znače Baraš, onda i ti ostaješ donekle u igri, ali evo da sačekam samo da Sale potvrdi. Sale, 3 glasa Baraš da je... Nema, 3 glasa je Baraš od sada, nema tu šta. Pa zašto, mislim, vidite, nekad se desi da neko sa 3 glasa prođe na kraju u Baražu, a neko koji je dobio 5 glasova, recimo, ne prođe. Daj da ih uporedimo pa da vidimo. 2 glasa, 0-1-2 ispada odnos. Ja sam sa 3 glasa ako je žensko prođe, 100%. Šta je, Bosanac? Ništa, ništa, Đorđe, kažem nešto. Maro, izvoli, Maro. Sve pohvale za kandidatkinju broj 1. Hvala. Odlična si bila, kandidat broj 2, sorry, nije bilo dobro. Dobro, šta kaže Mili? Vidi. Sanela, top. Samo nastavi da radiš na tom pevanju, da to još bude ono, još više iskustva, još je, ti si vrh, vrh, vrh. Hvala. Bravo, mačko. A kandidat broj 2, druže, ja ne znam, ali ti meni zvučiš kao neki robot koji se pokvario. Znaš, ne znam da li si išta poslušao svoju mentorku. Što ću pošto slušati? Nema šanse da Snežana bi pustila da neko tako kasapi pesmu. Imaš ti glas, što je najgore. Ali gledaj, ti, kaži, kao neki pokvareni robot nešto pevaš, ništa, ništa od onog što Sneža ti je rekla. Ako ste stvarno radili, a siguran sam da ste radili, jer Sneža se posvećuje kandidatima, ništa nije usvojeno. I to te koštalo, evo, za malo da Bosanac nije direktno fil. Dobro, Violeta. Vidi, svi mislimo uglavnom isto. Sanela, ovo, ja sam ti već rekla, ovo je tvoja godina. Iz kruga u krug sve bolja i bolja i bravo za izbor pesama. Hvala puno. I prve i druge, i Oči oči i ova Draganina. Baš si me oduševila i sve je na tebi, od tvog stajlinga, od tvog osmeha, od tvoje te divne energije, od izbora pesama, način kako si otpevala, sve mi je bilo fantastično. A što se tiče Dušana, svi mislimo isto. Mislim, sada te kritikujemo svi, ono što ti je jedan od nas rekao, to je mišljenje sigurno svih nas, dali smo ti glas da bi otišao u Baraž, da ti iskreno kažem više zbog mentorke, jer znam koliko se žena sigurno trudila oko tebe. Da ti nije ona mentor, ne znam da li bi dobio 3 glasa za prolaz, ali znam koliko ona radi sa vama i koliko se trudi i svakako zaslužuje, pa ti se sad potrudi, pa opravda i njeno poverenje u Baražu, makar dobro, ako hoćeš. Dobro, Boske. Hvala. Hvala, Viki. Pa, meni je prvo, je li izlazila Ceca da čestita? Jeste. Nisi video. Nešto se stopilo ovo sa scenom, nije bilo ubedljivo. Da se pojača svetlo, da nije bilo ubedljivo da ponovi još jednom. Pa da... Ali Ceca ima, čekaj, čekaj, Boske, ima jedan, imam još 3 kandidata. Pa to neće proći. Još 4 ima. Pa ne može poslije. Dajte svima po 6 vidjeti. Ovako, Sanela, bila si top. I ja sam bio u pravu, ponovo ću naglasiti od prije 4-5 godina da od tebe ima štofa. Jedini problem je počela si da sa dikcijom loše polako provlači se, a to je verovatno uticaj okoline oko tebe kad vježbaš. Zašto? Ne kaže se valjda mira ne daju. Mira ne daju. Valjda mira ne daju. Pa tako je u originalu, mira ne daju. E, Suzana,
Pa nije valjda Jesenjo. E, kad je radila sa mnom, sve je bilo besprekorno. To je opet problem producenta. Jao, hvalite se usta da ne bi bila pusta. Znači, vodi računa o dikciji. Mi iz Bosne govorimo vrlo tačno, ispravno, pravilno. Čekaj, bre, Bosanac, ja sam tek sad uklavirio. To nešto na račun moje supruge. Nisam, ja sam samo rekao mira. Ana je rekla da je to u originalu. Pa jeste u originalu. Ako je u originalu, nije dobro. Ne, kako nije dobro? Kako nije dobro? Ma dobro, Boske, bre, nemoj da pričaš, dobro. Znači da pakujem prlje polako. Evo, Sanela je, vidi. Prvo ti kažem, Sanela je bila pre 7 godina, ono kad si je pohvalio, to je bilo 2016. ili tako, Sanela? Pa tako, zar je toliko prošlo? Šaban je još bio u žiriju. Zar je prošlo toliko? A sada nisi bila jedno, 2-3 godine, koliko nisi bila? 3 godine. Vježbala. A jel da, kad 3 godine te nema na ovoj sceni, nekako te nema, ljudi te zaborave. Radiš tamo ovamo, ono, ali kad si tu, to je onda, vidi. Ljudi, ona je pevala identično. 10 miliona ljudi večeras te gleda. Čekaj da dam još jedan savjet, molim te. Ajde, nastavi. Nemoj... A nemoj proti moje žene. Nemoj da sad ti je ostao drugi stepen da pjevaš pred ogledalom i da počneš da igraš. Ja ti mašem igraj kako zaigra u 9 osmina, ispadi iz ritma. Prema tome vodi, sad moraš da daš malo i oku ljepote, pored tvoje ljepote same, ali uz muziku. A ti si taj što mi je dekoncentriše kandidatkinju. Pa ne, ti koji, ti koji tvoja mentorica kod 2 drvene Marije, ona samo rukama i ništa da ustane da vidimo kako se igra. U, nisi gledao skoro, znaš. Ne, u, da vidiš šta radi. Što se tiče drugog kandidata, postoji jedna dilema za njenu mentoricu. Da li je ovo... Za njegovu. Za njegovu. Da li je sve to prokleto ili sveto prokleto? Snežu. Sveto. A onda neka pjeva tako. Pa dobro. Ajde, znate, ljudi. Kod mene ne može da prođe, djeco. Morate shvatiti s kim ima. Sve. I isti ovi kolege moraju da shvate... Ali identičnu stvar vam kažem da će Bosanac da vas sačeka. Naravno. I evo ga. Dobro, ali bili ste super, ti ideš sa 3, pardon, ideš sa 3 u baraž, a ti svaka ti čast, samo malo, malo Allegra daj, Allegra. Da se kaže malo ili malo? Znaš šta, Svetlana, ja imam utisak, nije on to njoj, sad njoj da skrene pažnju. Nego meni. O, tako je, tebi da malo, znaš, da te malo... Da obratim ja pažnju na njega. Da, nemoj puno s njima pričati. Samo im reci šta treba, pjevaju i pjevaj s njima više. Bosanac? Slušaj ti, Bosanac. Tebi treba zabrant da ideš dole dalje od rampe čim dolaze kandidati. To dikcijski, pravno, zabrant. Čekaj, pusti to. Zabrani bre, titul da te razumem. Mene, Boga, mi svi dobro razumeju. Ali se ne kaže zabraniti. Nisam ni rekla zabraniti, nego zabraniti. Je, tako često kažeš. A ti kažeš, zabrant. Čega? Šta sam rekla? Čik pogodite. Čega? Treba nam prevodilac, jel da, srpskog jezika. Ajde, Boga ti. Ajmo dalje. Izvoli, Ana, da te čujem. Ima i bosanski jezik. Dobro, dobro. Ti, Boski, dobro. Ana, izvoli. Sanela, sigurno vreće. Sanela. Jel si Sanela ili Sanela? Sanela. Sanela. Neka Ana kaže tu. Čekaj, neka kaže. Sanela. Eto, i to si pokvarila. Izvinite, Popoviću, kaže se ipak Sanela. Izvinjam se. Zato što znam, ja sam s devojkom radila, pre 3-4 godine si bila kod mene, ja mislim. Pre 3 godine kod mene. I videlo se još tada da je to veliki potencijal. I čuje se da ti vredno radiš, samo tako, samo napred, draga Sanela. Svetlana... Bravo za izbor pesama. I Svetlana. Tako joj je sve leglo. Osim jednog detalja, druga pesma malo povisoka. Moglo je pola tona. Ne, ne, ali može ona, njoj to leži. Znam da može, ali nije mogla. Ali zbog strofa, razumeš? Nije mogla sada. Ne, nije mogla, prepokidala je gore. Nije pokidala. Ma dala si glas, pričaj šta hoće. Ne, ne, ne. Sve okej. Vidiš da su ljubomorni. Neće ti paži, nemoj pošto po to u visine. Bekuta, ljubomorna si. Ajmo, ljudi, šta ga tupite? Dobra nije, dobar kraj! Idi, osveži se malo. Ja sam ovde krajnje dobronamerna. Šalim se, bre, šta ti je? Krajnje dobronamerna, kažem ti, nemoj pošto po to visine. Za Dušana Vukadinovića nisam ti dala glas. Bolje da ne pričam šta nije bilo dobro. Dobro.
Svetlana, reći ću ti posle. Ma ljubomorna bekute na ovaj tvoj minić. Ma ja, ja šta? Pa kad te vidjela u ovoj kreaciji, vidi, nije joj dobro, gospođi, odmah. Ona mora, a sveti ti se preko kandidata, to da znaš. To ne, ona mi se ne sveti preko kandidata. Jel Joe rekao nešto? Jeste. Rekao je dobro. Šta kaže Snežana? Ja ne mogu, a da ne kažem. E, moraš da kažeš. Da ova devojka danas na probi je pevala isto ovako, ona jednostavno dobro peva i samo napred, pucaj, čestitam ti, uživam kad vidim da neko zna. Što se tiče Dušana mog, on i ja od prvog dana do danas vodimo istu borbu sa istim stvarima, sa istim problemima. On negde, stekla sam utisak, želi da meni nametne svoje. Nemam ništa protiv ako si u pravu. Očigledno je da nisi u pravu. Znači, moraš da slušaš, Dušane. Imaš prelepu boju glasa, prelep si momak, dobar si pevač. Ne možeš ubacivati svoje mišljenje kako to treba, jer ne znaš. Zato te molim i preklinjem. Kako misliš njegovo mišljenje, ne razumijem. On ima svoje mišljenje kako šta treba da otpeva. I tu nema odstupanja. Ja bukvalno sve na mišiće to radim. I hoću i dalje, zato što je on potencijal, zato što je dobar momak. Ali moraš da slušaš. Preklinjem te, obrati pažnju na intonaciju, probudi se malo, energiju ili energičnost, kako god je shvatio, i bori se u baražu i sve snage ću navijati za tebe. Sa srećom ti bilo. Svetlana. Draga moja, ja ne mogu da te zovem Sanela, pošto mi je lepše iz Šabanove pesme, znaš da obožavam tu pesmu. Ima vezi. Ja je zovem Sanela i mislim da je to jedna od najlepših njegovih pesama, ali dušo moja, odlično radiš, sve slušaš, želim ti još mnogo, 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 mnogo krugova, jer to zaslužuješ. Bravo, čestitam. Hvala puno. Vidi, Sanela, ako kažemo Sanela, kažemo i Svetlana. Ako kažemo Sanela, kažemo i Svetlana. Ja se na oba odazivam. Pa, mislim... Šta ima veze? Pa to je kao Bosanci kad bi rekli Svetlana. Ti si Svetlana. Pa dobro, u nekim krajevima, u našoj zemlji se tako govori. Snežana, Svetlana. Svetlana, tako je. Da, ali ja se odazivam, nije problem. A ne znam. A čekaj, kako peva Šaban u pesmi? Sanela, o Sanela. Pa ta se zvala, pa njegova čerka se zove Sanela. Ali ovo je Sanela. Znači ima Snežana i Snežana. Ne, nego se u Srbiji kaže Sanela. Mene zovu svi Saša. A kad dođem na raskrsnicu gde ovi peru šofer šajbne Romi, oni kažu, gde si Saša? Saša, a ja sam Saša. Mislim, ja sam Aleksandar, naravno. Da mi dodaju ono V, Sala. Bravo, isto, isto sebeš. Kod ovog para nam je apsolutno sve jasno. Hvala vam na tome. E, sada će nam pevati neko ko nije samo dobar, nije čak ni odličan, nego je besprekoran. A ona je muzička regionalna miljenica, ujedno i pobednica takmičenja ovog show programa za 2019. godinu. Zato molim vas da pozdravite našu dragu Džejlu Ramović, koja će pevati pesmu koju je poslednju izdala pod nazivom Sparta. Uživajte. Kao loša karta, nismo mi sa srećom na ti. Ne prilazi, ovo je moja Sparta, pašćeš na bod kao
šesti glas. Dobro nam došla. Džejla, naša dama, i uvek volimo da te vidimo, da popričamo sa tobom. Sad nam vreme ne dozvoljava baš mnogo, ali ono što je najvažnije je da ti predstaviš svoju pesmu, da nam kažeš ko je radio. Hvala ti puno, dobroveče svima. Divan je osjećaj biti tu na ovoj sceni. Nakon 3 godine pjesmu, muziku i aranžman je radio Nemanja Antonić, a tekst je pisala Kosana Stojić. Videli smo i prelepe kadrove spota koji je takođe obeležio ovu pesmu. Da, to je podjednako važno, čini mi se, kao i numera u ovo moderno doba. Svoj muzički pravac si već pronašla, tako bismo rekli. Da li možemo da očekujemo nešto slično dalje od Džejle? Pa možete da očekujete svašta, zato što smatram da imam 20 godina i trebam da probam svašta nešto, tako da neću gledati da snimam samo i te balade o kojima se konstantno priča. Vidjet ćemo, sprema se svašta nešto novo, tako da... To nas raduje. Na trenutak zaboravimo da Džejla ima samo 20 godina. Ja to moram da istaknem. Zaista, Džejla, prava dama, zvezda, u svakom smislu te reći. Dođi kad god. Ne moraš ni da snimiš nešto novo. Nama je drago da te vidimo i da popričamo. Hvala puno. Sve najbolje, Džejla, od srca. Uživali smo. A sada prelazimo na naredne kandidate, jer naša misija i dalje traje, a to je da pronađemo novu zvezdu Granda. Rajo Simonović i Dženan Rakić na sceni. Rajo iz Podgorice, ovamo Cigani, Tozovac, prva pesma u timu ko Snežana Đurišić. Ovde su prijatelj, drugarica i drugar. Ovo pevač je, ovo prijatelj samo, tako? Da čujemo našeg guslara iz Podgorice, Rajo Simonovića. O Cigani, gde ste? Odavno vas tražim. Oću noćas s vama tugu da ublažim. Svirajte za mene, zategnite žice, od večera se nema moje nevernice. Ovamo, Cigani, zauzmite mesto. O, Cigani, s njom sam slušao vas često. Ovamo, Cigani, zauzmite mesto. O, Cigani, s njom sam slušao vas često. Dobro, osmeh je tu. Vas dvoje ste prošli scena, znate kako to izgleda. Pinkove zvezde, zvezde Granda i Pinkove zvezde. Sve je moguće. Ti si sve prošao. Ovamo, Cigani, zauzmite mesto. O, Cigani, s njom sam slušao vas često. Ovamo, Cigani, zauzmite mesto. Cigani, s njom sam slušao vas često. Hvala, Rajo. Prebacujemo se iz Podgorice za Bihać. Dženan Rakić. Ovde su prijatelji iz retro benda koji ga podržavaju. Momak ima 23 godine, peva pesmu Ludi ponosan Željka Joksimovića, ali u verziji Van Goga, to je Zvezde pevaju zvezde, obrada, dakle Van Gog, Željko Joksimović i Dženan. Ko u tebe veruje, ko ti telo osjeća, da ti laže naivno, ne zna niko kao ja, da ti glasa ne čuje i da glavu okrene. Kad mi gledaš lice, znam, zna li iko kao ja. O, ja mogu da te s kraja sveta vratim, jedini
za svoju ludost da ti malo platim. Isto sam i lud i ponosan, ko u tebe veruje, ko ti telo osjeća, da ti laže naivno, ne zna niko kao ja, da ti glasan ne čuje i da glavu okrene. Kad mi gledaš lice znam, zna li iko kao ja. Ja mogu da te s kraja sveta vratim, jedini, za svoju ludost da ti malo platim. Isto sam i lud i ponosan na to. Se uvek vratiš, ma nemaš de, a ni sama ne znaš što da shvatiš. Sam Bog zna što bez tebe ne mogu, al polujem kad smo zajedno. Aplauze i žirija, odlazimo dakle iz te pesme sa pet glasova. Dženan, ponovo Rajo Simonović iz Podgorice. Ima jedno mjesto gdje dolazim često da se napijem. Tu je moja Raja, tu me rako tugu razbije. Ima jedno mjesto gdje dolazim često da se napijem. Tu je moja Raja, tu me rakom tugu razbije. I tamo ti me važi, odakle si, ko si, šta si, s kim si. Tamo samo važi da si Raja ili nisi. Kafanica, laganica i gitara kojoj fali žica. Svi su ovdje stari pili, a mi nastavili. Kafanica, laganica i gitara kojoj fali žica. Svi su ovdje stari pili, a mi nastavili. I još malo dodamo i, nikada i nije na odmet. Jel' tako? Se vi bavite pevanjem, ne? Da, pomalo. Pomalo, ali mislim niste se prijavili, se nikad nije kasno. Ne, ne. Niste? Dobro. Kafanica, laganica i gitara kojoj pali žica. Svi su ovdje stari pili, a mi nastavili. Kafanica, laganica i gitara kojoj pali žica. Svi su ovdje stari pili, a mi nastavili. Nastavili. Dobro, hvala. Idemo dalje. Čuli smo Raju Simonovića. Sad ponovo Dženan Rakić. Ja bih da pevam Dejan Cukić, druga pesma. Ti mi gledaš u dan, kažeš kakva ti vota. Vidi se jasno ko dan, dugaška linija života. A mene šalju rat, užas i strahota. Super je. Ako mi polome vrat, kraća je linija života. Hey! Ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan. Predan.
ove kikice, dredove i to, jel? Da, da, moderno izgleda. Da, da. Telo je onako baš... Bebe, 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 ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo, meni je vredan. Ma ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo, meni je vredan. Ja bi da pevam, ja bi da pevam, ja bi da pevam, ma ja bi da pevam. Šešest, idemo, radost! Pa nego šta, dženane, treba drugo da radiš nego samo da pevaš i da uveseljavaš sve nas ovde. E, sad ne mrzamo odavde da čujemo da li će obojicu da ih pusti. Sjajno, bravo. Kada neko zna kako hvala to izgleda, kolege. Vrlo lako i jednostavno. Hvala, hvala. Rajo Simonović, Podgorica, Opa. Crna Gora i Dženan Rakić iz Bihaća pevali su za sve nas. Bravo, momci. Bravo, bravo. Za mentore. Hvala vam puno. Ajdemo mi malo u backstage, tamo je gužva. Yes. Daj prvo da vidimo ovu trojicu crnih u crnom. Jeste. Ovo su momci iz Bihaća, grupa Retro, prijatelji koji sviraju. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste? Pa dobro, odlično. Ko je pravio kikice Dženanu? Vesna. Ne znam, volim se da Vesna. Nismo mi. I Rajo. I velika pomoć je od našeg Raje. Ja sam bio glavna frizerka s obzirom da nemam kosu, pa da se prišetim se, kako je to nekad bilo. E, to se oglasio guslar iz Podgorice, Rajo. Je li tako, Rajo, ti si guslar? Ne, ne, moj prijatelj Rajko iza Nađe je najbolji crnogorski guslar. Evo ga, Rajko. Pa ne vidimo Rajka, daj zadnji Rajko malo. Eto, evo. Rajko. Može, ali prefiks naj u Crnoj Gori nije poželjen. Nije. Nije. I to je tačno. Da. Koleginice, iz takmičenja? Ja sam prezadovoljna, nije imao tremu i drugi takmičar je bio, tako da biće ljuta borba. Saša Popović. To je Rajo i tu nema greške. Bravo, hvala. Super, dobro je. A direktore. Čekaj, ovo, Dženane, je li ovo tvoj orkestar? Da, dečki iz benda grupa Retro. Oni praše. Gdje sam ja frontman. Tako je. Ako dođe Dženan do tamo četvrt finala, potpiše ugovor, pa vi ćete s njim da idete stalno, nema šta. Tako je. O, trebalo. Naravno. Pa naravno. Da, da, da. I to je nego lepo. Nego šta ćemo sad, direktore? Šta ćemo ovde? E, sada ugasite, ugasite tastere. Taman posla. Tako. I idemo na nepreglasavanje. Jel u boju se ugovaraju? Tako, tako je. Hvala. Evo ga. Čestitam. Bravo, još jednom aplauz koji je i tekako zaslužen. Čestitke, pa sad možete da se opustite i da uživate. Ako uopšte bude nekih komentara, ali evo. Čekaj da ih pitam, čekaj, gde ćete? A tu je da. Dženan, jesi ti bio ranije nekad na audiciji? Davno nekad, sa nekih 17 godina u Bihaću. Znaš šta, gledao sam neke stare snimke i video sam te, pronašao sam te, rekao, vidi ga, klinac bio, ali dobro je, sad si, sad je pravo vreme. A ti, Rajo? Hvala vam. Pa ja u Zvizdah Granda nisam nikad, u stvari jesam jednom u Kruševcu prije možda 10 godina prijavio se, prošao onu prvu audiciju i kad su me pozvali da se takmičim, da uđem u takmičenje, bio sam spriječen jer sam često putovao, kako sam bio član folklora, svirao u folkloru, onda bio sam bio... Bio si 2013. Po turnejama, tako, ja. 12. 13. 13. si bio, pa imam snimak, gledao sam te. Sve vas ja pratim, samo da znaš. E, nego, dobro. Nego šta ima? Hoćete ovdje uopšte nešto da govorite ili ovdje sve bili, rečeno kompletno? Ajde samo mentore da čujem. Đole, jedna rečenica. Hvala, Đole. Hvala lepo, super si je frizura. Hvala Snežana, divni ste bili, odlični. Bravo, Rajo. Bravo, idete u četvrti krug, fenomenalni ste. Ćao. Da ne kvarimo ništa bolje. Josip Nedić i Mustafa Bidžan na sceni.
obojice iz Bosne i Hercegovine, Josip iz Orašja, piše mi da ima 28 godina. Nije greška. Ne. Kaže mama, nije greška. Tu su i dve prijateljice, dobrodošle. On je u timu kod Viki, je li tako? Da. E, kad bi ti, Halid Bešlić, to je prva pesma. Je li nešto vežbao sa Taškitom i sa Viki? Da. Dogovarali, precizirali izbor? Da, da, sve. Dobro. Moje bi srce poludjelo, znaj, a srećna duša otišla u raj. Eh, kad bi ti, eh, kad bi ti rekla mi volim te. Moje bi pjesme pobjedile, znaj, a srećna duša otišla u raj. Eh, kad bi ti, eh, kad bi ti rekla mi volim te. Kad bi ti, eh, kad bi ti rekla mi volim te. Dobro, da. Josip se već godinama bavi muzikom. To smo rekli u prvom krugu kad je bio još. Dakle, nije mu nepoznata scena. Ne, ne. Zna to? Da. E sad samo pitanje, super, vama se dopada sigurno majka kao majka prijateljima, a bitno se dopada i žiriju. Da. Tvoju bi želju ispunio san, a toplo sunce obasjalo dan. Eh, kad bi ti, eh, kad bi ti rekla mi volim te. Moje bi pjesme pobjedile, znaj, a srećna duša otišla u raj. Eh, kad bi ti, eh, kad bi ti rekla mi volim te. Kad bi ti, eh, kad bi ti rekla mi volim te. Bravo! Hvala, hvala Josipe. Idemo dalje iz Orašja, se prebacujemo za Sarajevo. Mustafa Bidžan ima 26 godina. U timu je kod Đorđa Davida. Ludo Luda, Van Gogh. Pesma koju nam donosi ovaj Sarajlija. U trećem krugu. Kondicione pripreme završene sa Đorđem Davidom. Da su išli na Visinske ili već koje. Ajde da ga čujemo kako je on to pripremio. Devojka sedi kraj mora sama. O sebi govori, ah mili Bože, da li ima, ima što šire od mora. Ludo, luda, mlada si devojko, ptica iz polja, joj govori, ima luda. Ludice devojko, šire je nebo od mora tvoj, devojka sedi u polju sama. Tužno sebi govori, ah mili Bože moj, imaš li odgovor, šta je to draže od brata mog. Ludo, luda, mlada si devojko, ptica iz polja, joj govori, ima luda. Ludice devojko, draži je dragi, od brata tvoj, moja si. Tak, tak, da, taka, ludo, luda, mlada si devojko, plamen iz ognja, joj govori, ima luda. Ludice devojko, drači je drači, od neba tvoj, ludo, luda, mlada si devojko, drači je šećer, od meda svog, ima luda. Ludice devojko, drači je drači, brata tvoj, moja si. Hvala, idemo dalje. Ponovo Josip Nedić iz Orašja. Pesma se zove Kukavica. Kebine, pesma druga. Ima li treme? Pa vi nas treme. Ne bi trebalo da bude trema. Pa vi mi delajte više uplošeni. Za razliku od vašeg Josipa. Zašto te nema? Zašto ne dolaziš, ko kakva bolest, iz glave ne izlaziš. Duge mi noći bez sna, duge ko godina.
zarađena i noćna mora. Od tebe poklonjena jedino što imam sad su suze i glad za tobom. Još jednom dođi, manje da boli, idi miran život vodi. Popozi kukavici da umre muški i starcu da se opet rodi. Pomozi kukavici za spasu duši, da manje od života boli. A umeđu vremenu još jedan glas. Nekako je Miligram aktivirao ovaj taster kod Svetlane. Dragan isto, Ana, tri glasa. Za sada je obezbedio baraž, ali on verovatno želi mnogo više. Još jednom dođi, manje da boli, idi miran život vodi. Pomozi kukavici da umre muški i starcu da se opet rodi. Pomozi kukavici za spasu duši, da manje od života boli. Bravo! Miligram mahnu rukom na onom visokom tonalitetu. E sad, da će teti da da glas ili ne. Dobro, Josip ima bar tri, Mustafa nema za sad i jedan, a ulazi u svoju drugu pesmu. Budi moja voda, Damir Urban. Druga pesma koju nam donosi ovaj momak iz Sarajeva. Pripremao je sa Đorđem Davidom. Ostao sam sasvim sam, da ležim na suncu. Ja zvao sam te da dođeš iz snova i pružiš mi ruku. Ja molio sam da se napune moja mora i rijeke, u njima još jednom da osjetim novu ljubav da teče. Budi moja voda, ja sam sada vatra, izgorjeću. I kaže, proli se po meni, budi sve što želim, ja živjeću. Ostao sam sasvim sam, da ležim na suncu. Ja zvao sam te da dođeš iz snova i pružiš mi ruku. Ja znao sam da ćeš doći, doći i donijeti kišu. Kišu. Ja čekao sam kao suha zemlja što čeka svoju vodu. Budi moja voda, ja sam sada vatra, izgorjeću. I pjevam, proli se po meni, budi sve što želim, ja živjeću. I kažem, budi moja voda, ja sam sada vatra, izgorjeću. I kažem, proli se po meni, budi sve što želim, ja živjeću. Da vidimo, 4-3 u korist jedinice, a pod rednim brojem 1 u ovom paru pevao Josip Nedić iz Orašja, Bosna i Hercegovina. Hvala. Dakle, ti si radio i vežbao sa Violetom, ona je tvoj mentor i samo tri glasa, glas manje, dakle, za Mustafu Biđana iz Sarajeva, Bosna i Hercegovina. Đoletov predstavnik, to je to. Ali ovaj Mustafa skino Urbana, original ga skino. Ja sam mislila da ne glasam uopšte, zato što već imali dovoljno glasova za baraž, osim kandidata broj 2. Dakle, da ti nisam dala treći glas ispobija, mislim da nisi za baš ispadanje, kako ti kažem. Ali, nešto s tobom nije večeras u redu.
nisi u fokusu, nisi koncentrisan, ne pevaš tačno, zaboravljaš tekst, nije ti noć, nije nešto, ne znam. Žao mi je. Ali skino ovu drugu pesmu. Okej, okay, ali druga, pa pesma, dobro, druga, ali druga pesma nije brza pesma. Ne, ne, prva je brza. A, rotirali su, okej, okay, sorry. Ovaj, jeste skinuo dobro, ali nije, vide se da nije to taj čovek. Nešto Popović se nije... Imitiro ga je, imitiro ga je. Popović kao čuo drugu pjesmu. Nije u fokusu, eto, to je to. Kandidat broj, isto nešto, kandidat broj nije, jedan je pevao tačno. Kandidat broj jedan je pevao tačno, ali ja to ne osjećam. Ti meni to radiš mnogo hladno, mnogo školski i... Ništa više od toga. Znači, tačno, školski, da, lepo izgledaš, super se ponašaš, ali u tom pevanju sve je to nešto kao prevežbano, nema neke opuštenosti, nema uživanja, ne znam. Ja sam se nekako opustio tek poslije poslije refrena u drugoj pjesmi. Šuti, bolo. Vidi, već, ne, već da se opušten kad odeš. Šta misliš da ti pustimo ponovo Maticu da... Da se opustiš. Da se opustiš. Da otpevaš, da vidim da li bi bolje otpevaš. Marija, reaguj, molim. Nemoj, majke. Čekaj, kako god vi odlučite. A mislio sam... Bolje nemoj. Da, sutra, možda malo sutra. Pa ne, ne može, da nema šanse. Ne, šta je ovde problem? U... Prva tri para, imamo 1, 2, 3, 4, 5 šestica, mislim, stvarno. I onda, sad kad malo uporedimo, vidimo... Sad smo zategli. Malo, sad, pa niste zategli, sad su gladni. Sad trebaju da stradaju. Sad, da li ste realno glasali, to će da kaže Violeta, realno to ne znam. Znam to, ali vidjet ćemo. A izvoli, Ana. Čim glasamo za Violetinog Bosanac, ja ona ja kaže realno. Ja sam mirna, da. Mirna je, vidiš. Ona samo s nama ima problem. Šalim se, Violeta. I sam Ilijem donekle tako. Josipe, Josipe, meni si ti bio fantastičan. Hvala. Zato što se čuje jedan ogroman rad iza tvog nastupa večeras i dobar ti je izbor pesama i sve je bilo... Hvala puno. Lutka, bombona. Što se Mustafe tiče, svog prve pesme ti nisam dala glas. U drugoj si bio, mogla bih reći, vrlo dobar, ali prva je bila fijasko. Da. Hvala. Da. Ali dobro, ovoj Nedić iz Orašija, ali tako? Pa ti si jedan od rekih Hrvata koji tuče ove narodnjake ovako, mislim. Neću to prvi put. Najbolje od svih koje ja poznajem. To veze ima Orašije u Bosni. Pa Orašije u Bosni. Pa nema veze, ali ono... Tamo mi malo na granici kažu pozdravi Bosanca. Jel de? Ali tamo Bosanac... Izvoli Bosanac. Idem i tamo. Tamo mi je blizu za... Pa znam. Kad, vamo, prepriječim. Kad idem da švercujem u Arizonu. Vidi ovako, neću. Ti si bio, ne moreš biti bolji. To ko nije čuo, šta ćeš mu ti? Ali bez zezanja. Tako je. Pjevao si čisto, pjevao si jasno, tekst si dobro izgovarao. Sve je bilo na mjestu. Možda malo dinamički da si... ljuljo, malo stišaš, pa malo... Malo je bilo onako sve predivno. Prema tome, bio si odličan za neke kandidate koji su prošli. Već. Znači, narodnjak, čvrst, jak, jasan glas, lako je s tobom, znaš i triler, znaš sve. Sve ti je jasno. Bravo. Trudim se. Zato sam ti dao glas. Ovaj moj Sarajlija, e, vidi, gledaj sad. Malo prije reče ovaj Bišćanin frontman. E, vidiš, prvo je pjesma. Divna, divna, lijepe očima. E, to je u redu kad ti udaraš na prvu. Međutim, kad dođe druga međuigra ili strofa, kad frajer složi one brejkove, ti misliš da će ti pomoći, a oni te izbaciš iz ritma. Nisi frontman, nisi vođa, neće ti matrica pomoći. Šlepaš se ono one man band, pa kako god. Druga pjesma, mogao bi se kladiti u šta hoćeš, da je Popović nikad nije čuo u životu svome i on to hvali. Ni prvu, ni drugu. Bože. Pa, da ti kažem, druga pjesma. Čovjek nije čuo za Damira Urbana. Ajde, reci. Pa ti nisi reci Urban, ti si. Ajde, pa, reci pa dobro, ne znam tekst, ali znam. Ajde, melodija, ne, ponovi. Pa, nemoj ponovi. Da pričaš, bre, pa ja stalno. Vidi, putujem za Opatiju i stalno. Pa nemoj da pričaš, bre, vidi. Damir Urban. To je Urban. A ti si seljak.
Dobro, jesam, ajde. Ta sam radim. E, dobro, važno je da si ti građanin. Vidi. A nema to, to ne smiješ se predavati. Onda s koluto očima, onda ko šta me snađe. Jel ti bilo dobro? Ma nije mi dobro bilo, nije mi još. Ali bit će valjda. E, pa onda izvini, neću dalje, neću dalje. Iznutra. Onda, okej. Ajde, čuj, Emilija. Pošteno, da. Pa, ne... Možda, ko je Urban? Sve vreme je pričao da li ste normalni. Ja mislim da ovo... Da, ne. Ja mislim da ovo glasanje je realno. Radi toga što mala prednost bi trebala da ide kod kandidata broj 1. Preko toga nikako. Što se tiče kandidata broj 1, gledaj, sve ovo, na primjer, što je Bosanac rekao je tačno, ali je tačno i ovo što je Marija rekla. A i ovo što ću ja da ti kažem je tačno. Tvoja boja ima jedan tehnički problem. Tebi sve izvuči i ide kroz nos. I to je iritirajuće. A vidim da znaš, poznaješ i fraze i sve. I mislim da Viki, možda bi jedno od rešenja za nekoga ko već poznaje muziku bilo, ne znam da li je to moguće u tako kratkom roku, ali nešto da uradi sa impostacijom glasa, da ta boja izađe drugačije, mislim da bi veliki napredak bio. Ili pa ti imaš jako popularne i poznate pevače koji takođe imaju boju koja ide kroz nos, ali to ih pa, nije sprečilo ne znam, da budu zvezde i da naprave boje. Ovo je delovalo znaš da do kraja. I čistal, kristalno čiste i jasne boje. Ne, uopšte ne govorim o tome. Ja mogu da ti kažem šta je došlo do mene. Došlo je do toga da ti samo na kraju, kad tako je intenzivna boja koja je nepravila, ti na kraju ne čuješ pesmu, ne čuješ tekst, ne možeš da uđeš u tu pesmu. Izvini, to je tvoje mišljenje. Sad si sam sebe demantovao, svako ima svoje mišljenje. Neko voli ovo, neko voli ono. Neko ima pogrešno, neko ima kako treba. To je tvoje mišljenje, ali ne možemo da kažemo da je boja pogrešna. Dobro, ja sam samo u najboljoj nameri savjetovao, radi toga što kad ima takva tehnička greška u glasu, ne može se izbaciti emocija pravilno. A imaš emociju u sebi. E, to je bio moj savjet za tebe. To nije tehnički. Za drugog kandidata, i zato to nije bilo za moj glas, ali ima ih dovoljno. Se. Kandidat broj 2. Gledaj, moram da stanem u njegovu obranu, makar mislim da stvarno ti energetski nisi uspio da izbaciš ono što je verovatno i mentor očekivao od tebe, ali pesme kao što je ova od Van Gogha, jako se teško pevaju sa matricama koje nisu... upravo onako kako su napravili. Ova matrica je poluprazna, ona ne nosi dovoljno da bi i tebe i tvoju interpretaciju gurnula, ali energetski i tačnošću to nije bilo dovoljno za glas. Dobro, da čujem šta kaže Ceca. Pa sve suprotno od Milija. Tako je. Zato što imali smo dva momka, možda je on večeras vokalno indisponiran, dešava se šta ćeš, grlu ne možeš da narediš, kandidat broj 2, ali ti si izašao na binu, skakutao, podigao si mi energiju momentalno, lepo te je bilo gledati. Tako da ja ti ne nalazim mane, dala sam ti glas, kandidat broj 1, uvek se potrudiš stylingom. Uvek se potrudiš osmehom, uvek se potrudiš da nam otpevaš neke pesme koje se često ne pevaju ovde jer ćemo poludeti od istih pesama. Ja to nagrađujem. Znači, trud, volju, rad. Momci, srećno. Hvala. Snežana? Josipe, hoćeš li, molim te, da mi kažeš, da li si razumeo šta su ti članovi žirija koji su govorili zamerili? Šta u stvari je to što bi trebalo da sa svojim mentorom ispraviš? Da li si to razumeo? Da. Jel možda mi kažeš, molim? Trebalo bi da popravim emociju. Emociju da pokažem bolje emociju. A ovo mislim da nije toliko tehnički problem, jer ja se trudim da tehnički ispravno, ovo što je Mili rekao, ja se trudim da tehnički ispravno pjevam, jer znam kako to trebam da radim, ali ono što ne treba uvijek da se spominje, to su problemi sa sinusima. To je za servis, a ne za ispravljanje. Znamo to, svi imamo tih problema. Samo ću ti jednu stvar reći. Toliko si se dao u tehničko izvođenje da si zapostavio emociju. Eto, to su ti zamjerili. Dinamika. Da, bome i dinamiku. Nos koji se čuje povremeno, to se da izleči, to nije problem. Tako da meni je to bilo sasvim sve okej, s tim što bi naglasila da si, po mom mišljenju, bio u drugoj pesmi super. Hvala. U odnosu na prvu. Snežo, izvini, Sneškice, samo mala digresija. Ja sad njega kad slušam dok on govori, on uopšte ne govori kroz nos. Pa to u tom i jeste što, to je pevačko foliranje, ja to tako tretiram. Pa ne, to je tehnički problem. Lakše je kroz njonju malo i to izađe. To nije tehnički problem. Mustafa, kandidat broj 2,
prvu pesmu sam razumela, ali nisam nešto... Bilo je čisto, bilo je okej. Drugu pesmu ne znam, potrudila sam se da je razumem i nisam u tome uspela. Dosta je bilo nerazgovetno, pa u baražu poradi malo na tome da te bar razumemo šta pevaš i šta izgovaraš u tom tekstu, odnosno šta pevaš od teksta. Srećno obojici, šta drugo da kažem. Hvala. Dobro. Hvala. Đole, izvoli. Evo ovako. Ovo je ujedno moja poruka svim kandidatima koji će doći ovde. Posle tri para koja su bila stvarno dobra, oni bi trebali da vam budu motiv da i vi budete negde na tom nivou. Jer kad dođe šest ljudi sa tako dobrom energijom kao što dođe tih šest ljudi tamo iza, pa to treba da vas inspiriše, a ne da vas ubije u pojam. To je broj jedan. Broj dva. Kako ja sa ljudima da objasnim kakva si ti životinja na probi i šta sve radiš dok to pevaš? Mislim, da, verujte da, mi na reč, da, to je čovek koga držim za cipelu non stop, jer on leti po studiju. Pa to se međutim, vidi. Mačko, privatni problemi me uopšte ne interesuju. Samo tiše. I to ne postoji šansa da ti se napravi na ovakvoj jednoj sceni. Gde nam je data šansa da pevamo rock muziku? U ovakvoj vrsti takmičenja da ne pokažeš barem 50% onoga što si davao na probi. Ljubavi, ne ide, jebote. Ne može, nedopustivo je. Ako hoćeš da budeš profesionalac, ja te molim, nemoj da zaboraviš šta smo radili. Imamo baraž. Umri, brate, ispucaj to onako kako smo radili i mislim da si u šansi da nemaš problem. A gde si se setio Urbana, molim te? A Urbana se, iskreno rečeno, nisam setio ja, doneo ga je on kao probu, ja sam imao neke druge stvari i potpuno ubeđen da će on lagano otići dalje, te druge stvari spremio za dalje. Urban je njegova ideja i svaka ti čast na tome. A Bosanca će, izvini, Bosanca ću pozvati kad dođe kod mene u Opatiju da ga upoznam sa Urbanom, on je moj komšija, inače to iz Rijeke. Urban je čovek koji je vrlo ultimativna fora kad je ova vrsta muzike u pitanju. Ma da, ne zna, ali tu stanuje vrlo blizu mene. Tako da ću ga upoznati sa Bosancem, a pošto Bosanca nikad neću pozvati kod mene u Opatiju, tako da ga neće znači, nikad kažem, Bosanca. Baš me briga za tvoju Opatiju. Zato ću ja njega da. Nije moja Opatija, ja ću, nego je ja ću, njihova Opatija. Da kažem, moje je Beograd, ja druže, da znaš. Tamo i Novi Sad. Ja idem tamo. A nisam ja kao ti prodana duša. Slušaj. Moje Sarajevo, moja Podgorica. Moje Skoplje, moj Leskovac. Moja Vojvodina, moja moj Slovenija. Beograd, moj Niš. Moja, ajde, lijepo je poznavati komšiju, ali je i geografiju. Nemoj se lažno predstavljati. Nije on komšija, on je moj susjed. Izvinjavam se, samo da kažem. Ja ću nakipat. Molim te, i ja sve snage, pevat ćemo da prvu pesmu, pa, onu da brzu. Da i sve snage uradi kako smo pa, radili ja na probi, ništa više. Milanu, dobro, Viki, da li si zadovoljna? Pa kad god ne dobijem šest, ja nisam zadovoljna nikad. Naravno da ovaj, drago mi je da sam, da je Josip dobio četiri glasa, mislim da ga je Mili zakinuo. A za Mariju neću da komentarišem, ona uvek zakine, tako da mislim da to nije tvoj tehnički problem, ti si bio jako dobar, da ti je nedostajalo emocije, jeste, to je tačno, ali mi smo tek u trećem krugu, šta ćemo četvrti, peti, šesti, sedmi i tako dalje i tako dalje. Prema tome, Maro, radit ćemo od na sada tome. Kod Cece na more na Kipar, a ne na Zakintos, kao svake godine. Tako je. Dođeš na Kintos. Na Kintos. Na Kintos. Sve plaćamo. Mislim da je Josip bio fantastičan i da to kako on peva i to, mislim da stvarno je od Hrvata koje sam ja čula najbolji narodnjak i mislim da ćemo to tek da pokažemo, radit ćemo i na emociji i da to što ti je Mili rekao nije to tvoj tehnički problem, nego baš tako ljudi pevaju u tom tvom kraju i mnogi su postali ozbiljne zvezde i velike zvezde koji su popularne, a tako pevaju. Tako da... Ne skiraj se ti, samo ti radi. Potrudit ćemo se. U svakom slučaju imate šansu u baražu da znate, u bojici. Hvala. Ajde. Pa naravno, to je uvek šansa više. Josipe, ti nekako nemaš problem sa samopouzdanjem, a Mustafa slobodno može da poradi na tome da se opusti i da da maksimum i verujemo da će to biti sjajno, a mi ćemo da se vratimo sada na one šestice, evo već sa narednim parom, obećamo. Bojan i Amna. Bojan iz Skoplja, Amna iz Tuzle. Bojan kreće prvi, 23 godine, u timu kod Cece. Ovde pored mene Bojanova baka, dobrodošli. Dobrodošla. Da vidimo, prošli put imamo pet glasova, prošli kroz baraž.
Zašto si me majko rodila? Esma Redžepova. Prva pesma. Nešto što nam je jako dobro i poznato iz Makedonije. Evo nas sad u trećem krugu. Svetla su tu, ton je tu. I možemo da krenemo, tako? Držimo palčeve. Zašto si me majko rodila, lelele, cel život ne si me videla, ti si maško čedo rodila, lelele, i na drug si radost majko darila. Kako reaguju prijatelji, šta kažu za Bojana? Pa već ga svi poznaju. Je li tako? Zovu ga da peva a ima u restorane. Znači krenulo već angažmani, jel? Da. Pa dobro, što više krugova. Peva rodendene, peva proslave. Nekice kad se rodi neko peva. A, pa da. Fino. Ajmo da vidimo, da dokažemo koliko su zvezde granda popularne u celom regionu. Heroj vidi mi majko ti, lelele, što si srekna zvezda rodila, jaske cveta, majko, kako sjaj, lelele, za moj od mila majko roden kraj, lele. Je dao jedan glas za Bojana, iz Skoplja odlazimo za Tuzlu, Amna Jusić nam dolazi. Više nisi moj, Majo Džeklijevska, prva pesma u timu kod Marije Šerifović. Ovde su tata i bak. Ove pesene noći moju radost daze, jedan pogled od nego, svuda naše staze. Evo godina ima, kako ne mogu da prebavim, ovako više voleti neću. Ako dočekam jutro, neka vreme stane, sada ponovo peku neke stare rane. Evo godine ima, kako ne mogu da prebolim, ali još se nadam i zato molim, i zato molim. Dodiri me, poljubi me, meni tako malo treba, poljubi me, promeni me, pa me digni sve. Glas od Snežane Đurišić za Amnu, trenutno 1-1 posle prve dve pesme. E, sad malo drugačije ritam, malo drugačije kretanje na sceni, drugačija energija. Stani mome da zaigraš, tradicional.
naše oro ubavo. Opa nina nina naj, nina naj naj, nina naj milo mome, nina naj naj. Opa nina nina naj, nina naj naj, nina naj milo mome, zaigra. Šta je rekao? Jel se boji? Jel ima treme? Jel... Nema treme, nema. Nema, a? Nema već. Nešto mi je malo ukočeno delo. Možda, možda. A svi imaju treme pomalo kad izađu. Da. Svi imaju. Sem mentorke, ona igra. Da se radvam i da umram da ne žalam, dur sum živ da se radvam i da umram da ne žalam. Opa nina nina naj, nina naj naj, nina naj milo mome, nina naj naj. Opa nina nina naj, nina naj naj, nina naj milo mome, zaigra. Dobro, publika oduševljena, ali živi, evo, dali su još dva glasa. Violeta i Ana, ponovo se vraćamo do Tuzle, ponovo su tu tata i baka, druga pesma Boginja, Milica Pavlović, Amna ulazi u drugu pesmu sa jednim glasom Snežane, da vidimo šta će se desiti u narednih još par minuta. Ni poruke ni poziva, i soba već me proziva što spavam sama. Dostupan broj i sebe lažem da si mojo, kakva drama. Crna sila, polumrak, vino diše pritisak, samo sebe zavodim. A ti noć već tebe tu, u ko zna čijem krevetu, jasno je sve, ne stidi se. Ubija me taj tvoj ukus loš, što je pored boginje. Slušaj, duguješ mi suze krvi zno. Ti bi da ti budem samo broj, ma nemoj. Meni je zanimljivija baka. Baka gleda samo u žiri, unuku zna. Ali ona proziva pogledom žiri. Nadam se da će ga prozvat. Ja, nevjerovatno, sve vreme, kao dobro, ona peva, ali daj da vidimo šta vi rade. Ja ne smijem da pogledam. Ne, a? Da vam kažem, trenutno ima samo još jedan, ali ima još vremena. Bojan ima četiri, Amna jedan. Ubija me taj tvoj ukupoš, što im pored boginje bi još. Ma slušaj, duguješ mi suze krvi zno. Ti bi da ti budem samo broj, a ne jer i zno ti vi da ti budem samo broj, ma nemoj. Da vidimo, tri, dva, tri, tri, da, tri. Imam što šta tri, da tri. Izbrojim, ali ne baš. Je li to tri, to? Tri. Ako je to to i ako je tri, tri, to mislim da znači da će jedan otići u baraž, a da drugi ipak mene, moja da ode okay. Neće, oboj idu u baraž, to smo rekli da sa tri glasa se da. Ide od sada u baraž, od prošle petošnje. Iako je dva puta po tri. Okay. U redu, to nas raduje da čujemo za početak to, a sada da ih predstavimo. Bojan Ilijevski, Skoplje, Makedonija, mentor Ceca i Amna Jusić, Tuzla, Bosna i Hercegovina, dobro došla. Marijina predstavnica, pa da vidimo šta to nije valjalo, pretpostavljam da će pre o tome govoriti. Dobro, ajde, neka kaže prvo Viki. Pa mislim da oba kandidata treba da idu u baraž. Ja sam u zadnjem momentu dala dvojci, jer prelepo izgledaš, lepo si se skockala, potrudila si se, bilo je onako, da kažem, polu nezainteresovano. Nisi imala tog žara, te borbe. Ne mogu ja sad da nađem tebi neke zamerke sad epohalne da kažem nešto. Imala je žara u drugoj pesmi, kako nije imala? Pa niska je bila druga pesma. Lepo, ona je igrala, ali je bila niska. Intonacija je bila niska. Kaži to, da nije bilo žara. Da si imala malo, da makar za pola tona, a možda čak i za ton ovaj intonaciju podignutu gore, mislim da bi ta neka energija u pevanju i moj savet, ne znam, to ćeš sa mentorkom da vidiš, moj savet da u baražu podignete za
makar za pola tona da, ili za da, to, ne znam, da, mislim da će to doći... To Marija neka odluči. Dobro, ja sam samo dala moj predlog. Što se tiče kandidata broj 1, sladak si, simpatičan, pevo si dve makedonske pesme, ja jako volim makedonske pesme, volim tu makedonsku energiju. Ja volim Makedoniju. Moj glas. Da, dobro, Đole. Da je bilo preglasavanje, ja bih dao kandidatu broj 1 prednost iz prostog razloga, jer si mi nekako stameniji. Ovde su dobacivali, govorili, predlagali, jeste, možda može da se diskutuje o tome da je tvoj način tezganja, kako, pevanja, kako su neki rekli, tezgaroški ili tezganja pevaroški. Ajde, ne ponavljaj tuđe reči, svoje kaže. Ne, kažem kao što su rekli neki, evo, Snežana je odmah izletela, znači to je Snežana rekla. Ja sam to rekla. Ti si meni apsolutno bio dominantniji u celoj ovoj priči. I odatle glas. Dao sam glas čisto da ne bi otišla kući. Ti sve vreme meni imaš neku krpu u visokim deonicama, u visokim lazama, što bi rekao Mili. Kao da pevaš kroz neku krpu i to nešto to bi ti rekao. Nije kako treba. A druga stvar, krajevi u drugoj pesmi, sve ti je o, sve vreme ideš kao četiri novogodišnje skakaonice na dole. Nijedan taj o na kraju ti nije bio okej. Dobro, hvala. Smeta mi vibrato koji je jak. Izbaci malo školu iz svog pevanja. Ovo je potpuno drugačiji sistem disanja i svega drugog. Dobro, Snežo. Tezgaroški. Ja sam ta koja je kazala da je kandidat broj 1 pevao tezgaroški. Samo bi te pitala, šta kažeš u tekstu zašto si me majko rodila? Ti si... Maško. Ne ti, neka kažeš šta je rekao. Ti si Maško Čedo. Maško. Maško. Maško, zato što sam razumela mačko. A ne, mi je bilo Maško, čudno. Maško je rekao. Okej, to smo rešili. Nije to razlog... Suviše tezgaroški si pevao obe pesme. Dobro. Kasnio i tako dalje. Dala sam prvo glas kandidatkinji broj 2, jer mi je u prvoj pesmi na početku zazvučala fantastično. Onda kako je vreme išlo, sve više si pevala falš, sve više je bilo tog nekog, kako rekuše, ajde, kroz krpu, ja bi drugačije, ali nema veze. Tako da sam odlučila ili obome ili nijednom, toliko si ti u drugoj pesmi, devojčice draga, bila falš. Da prosto nisam mogla, iako smatram da ovaj treći krug, ne treba da budemo mnogo rigorozni, ali prosto nisam mogla protiv sebe. Želim vam svu sreću u baražu. Ima neko nešto da doda drugačije? Ima, Mili, izvoli Mili. Naravno, bit ćeš na televiziji, Mili, to ne sekiraj se. Nije to meni bilo loše, uopšte. Oni su zajedno dobili 6 glasova. A, da. Tako da... Aj, ne zazem, Mili, ozbiljno. Dobro, šta kaže Bosanac? Lele, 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 mamam, bratko, pa u mojoj i našoj Makedoniji se ne peva baš tako. Da. Pa, brate rođeni... Što nije ne usporiste prvu matricu, pa nisu važni trileri i zanošenje, nego je važno da budeš zajedno. Druga pjesma, kako se zove? Stani mome. Stani mome. Stalno si nazad. Aman, staćeš. Ima kod tebe štofa nekog. Pa pobegom autobus, pa onda... Pa pobega, kako bi rekao. Aman zaman, ja tvrdim da to ne razumem uopšte. Dobro. Hvala. Što se tiče druge kandidatkinje, ona je bila razdragana, bila, ništa nije izašlo iz glasa, iz grla. Glasa niđe. Toliko falševa, toliko nesigurnosti, toliko faulova, da ja stvarno sam danas razdragan jer nemam ni jednog kandidata i rekao glasat ću od početka do kraja. Ali, ljudi moji, dajte malo vi, djeco, tamo što sjedite malo, protrljajte malo. Ja znam da je zima, malo se protrljajte, krvotok. Pa man za man, nije tu zlažno. Ovde u studiju nije zima, Bosanac. Pa dobro, tamo gdje sjede iza možda i jeste propuh. Neka si ti rekao krvotok.
Krvotu. Neka si ti, dikcijski lepo rekao. Krvotu. Pa to mu je sad najvažnije. To je tako se gleda. Neka si ti ljubav i boja. Neka si ga ti akcentom. Neka, pa pusti ga. Znaš da je rekao da je danas raz Dragan. Više raz nego Dragan. I ona nije Svetlana nego Svetlana. Neka sam. E, pa, bar svetlim. A i mogla si da uzmeš nešto od ovog Urbana da otpivaš zbog Popovića, pošto on to prati, znaš, meni je to toliko, nekako me razdraga je on. Vidi, Popoviću, ja kad vozim auto, Ana, ja gledam televiziju, a ti voziš, mene izvoli, voziš. Ana, da te čujem. Da. Ajde, Amči. Svetlana, što bi rekao Dragan. Tako je. Da, ovaj, odličan izvor pesama. Odličan. Odličan, fenomenalan. Samo da se ti nisi, da nisi toliko vikao, dragi moji Bojane. Pogotovo pesma Zašto si me majko rodila ili Zašto si me majko rodila, to ne sme da se viče. Tu moraš da istakneš bol majke, da tuguješ u toj pesmi, a ne da gruvaš na sva zvona. U drugoj si bio... Ovo što je rekao Bosanac. Amna Jusić. Tako je. Bila si dobra u prvoj, to mi se dopalo. Tako je. Druga je bila... Što Popović navija, to je čudo. Ja se navija. Ja se navija nikada. Maro, slušaj. Za Mariju ne i za Cicu. Ajde, popričat ću Amna i onda vidimo. Popričaj sa Marijom, ali ja bi pola tona isto, mislim, ko je rekao da... Ja sam rekao. Ja sam rekao. Pola tona malo samo... Da bi bila prezentnija, ništa drugo, to je sad... Nema prezentnosti kad nema u tonu, nema u grlu prezentnosti. Maro, izvoli. Proći ćeš ti. Zašto? Ti si zgodna, lijepa i ti ćeš proći. Nama treba zgodne i lijepe. Kakav je to komentar? Pa trebaju nam zgodne i lijepe. Daj, Bosanac. Pa sram te bilo. Pa sram te bilo. Pa sram te bilo. Kad smo mi obraćali pažnje? Ajde, molim te, sram te bilo. Na stranu, pa znaš, pa je u današnjoj emisiji problem. Tiho, problem je što imamo dve devojke i 14 muškaraca. E, to je problem. Pa ti sad malo to kao... E, vidiš, to je to. To ima veze sa tim, a ne sa tim što si ti rekao. Ima li sa pevanjem? A što se pevanja tiče, evo ja ću reći. Istina je ovo što je Ana rekla, da je prva pesma stvarno bila okej. Jest. Okej, dobro, to je lepo, fino, super si krenula. I to sem Ane niko nije rekao, da se razumemo. Ali ja sam joj dala glas na to. Druga pesma se jeste malo raspala, rastročkala, zašto ne znam. Verovatno si krenula malo i da se krećeš i tamo i ovamo. Ali hajde da vidimo da se sabereš, imaš vremena do baraža, potrebno nam je da uradiš isto što i sada. Samo da pevaš tačno. Samo da kažem da smo parove sklapali, ova emisija je napravljena tako što su žrebom su izvučeni parovi, pa se desilo da ovde imamo samo dve devojke. Dve ženske, da. Pa šta da radimo? Ali kako ova devojka izgleda prelepo. Evo kažu da je probu pevala odlično. Šta sad ja tu, šta da radim? Na probi, ja sam bila na probi. Šta da radim, da se ubijem, pa ne mogu. Do tebe je, znači možeš, okej? Ajde, mogni. Da uvedemo procenat glasanja. Što se desi neki čudan đavo, čokano ih napadne. Ceca, izvoli. Pa što se mog Bojana tiče, ovde se apsolutno slažem sa Bekutom, to nam je bila i poenta. Da zašto si me majko rodila, ti znaš kako si pevao u studiju i ja sam se ježila. Ovu drugu pesmu, hteli smo da napravimo atmosferu, to je tvoj maternji jezik, gde apsolutno mnogo bolje ćeš vladati iz razloga što je tvoj maternji jezik, muzikalan si, možeš. Ti si mi se u obe pesme dušo mučio danas, kao da nisi raspevan. Oba puta ulazak u pesmu je bio falš, i jednu i drugu pesmu. Da bi u drugim strofama bio potpuno okej. Raspevaj se u baražu, raspevaj malo glasnice, ako ti je nešto visoko reci, spustit ćemo za... baraš, iako Bog da prođe. Jel ti rekao neko, Svetlana, da si 10 godina mlađa? Zašto? Pa nekako ova frizura, styling, sve. Od tebe 20. To su šiške krive. Ovo se izgledaš nikad bolje. Hvala, Sale. Hvala, Sale. Ali bih žela da iskoristim priliku da ovoj devojci kažem, ti, lutko moja, izgledaš kao Barbika. Kao Barbika i večeras. Prva pesma ti je bila po meni super. Srećnu barašu. Dobro. Prelepo, malo ste kiksnuli, ali niste na tako lošem putu. Pokušajte da se vratite na onaj pravi dobaraža, obećavate?
Da, hajde, onda samo osmeh na lice i da to bude što pozitivnije. A i mi, nema šta drugo nego da verujemo da će zaista biti u nastavku još bolje i lepše kao s početka emisije. Prema tome, aplauz podrške za naredni takmičarski par. Mislim da im to daleko mnogo znači. PP, Petar i Perica. Petar iz Podgorice, Perica iz Beograda. Petar ima još uvek 17 godina. Uskoro mu sledi punoletstvo. Ovde su otac, tetka i drug, mlada tetka neka. Tako je. Da, i dobro, drugar tu. Sačuvaj tajnu, Dušan Kostić. Jedna večna balada, ovo je verzija Saše Matića. Petar inače u timu kod Cesara Ždatovića. Ga čujemo. Požutelo lišće ljubavi naše, da jesen rana odnese sreću u srcima našim, nek ostanu tajne. Čuvaj svoju, ja svoju poneću. Požutelo lišće ljubavi naše, da jesen rana odnese sreću u srcima našim, nek ostanu tajne. Čuvaj svoju, ja svoju poneću. Sačuvaj tajnu ljubavi moja, nikom ne reci u teškom trenu, zašto je čovek bez reči pošao, ostavio u plakanu ženu. Sačuvaj tajnu ljubavi moja, nikom ne reci u teškom trenu, zašto je čovek bez reči pošao, ostavio u plakanu ženu. Veljković daje za Petra, a sad na poziciji broj 2 nastupa Perica Veljković iz Beograda. I on takođe mlad, punoletan, 18 godina. On je u timu Marije Šerifović. Ovde su mama, brat i naša nekadašnja takmičarka. Dobro poznata lica Andrana Čekić. Zdravo, Andrana. Zdravo, Vojo. Neobična ti, bila si nekad na sceni, jel? Pa da, sad je sve obrnuto. Obrnuto, sad si došla kao podrška za prijatelje. Sad je lakše, da, tako je, da podržimo našeg Perica. Dakle, da čujemo prvu pesmu. U pitanju je Žabon Šaulić, je li tako? Šadrvani. Da vidimo kako je on to pripremio sa Marijom. Kad mislim o tebi, puna mi je čaša, dotukla me trezog, tužna priča naša. Ne proklinjem tebe, bila si mi draga, napusti nas ljubav, nestade bez traga. Ne proklinjem tebe, bila si mi draga, napusti nas ljubav, nestade bez traga. Neću da ti priznam, ti mi srce rani, iz bašte me tvoje zovu Šadrvani. Otvorit ćeš prozor sama i bez sreće, upalit ćeš fenjer, al me biti neće. Otvorit ćeš prozor sama i bez sreće, upalit ćeš fenjer, al me biti neće. Hvala Perice, i dalje ostajemo na jednom glasu. Prebacujemo se ponovo na poziciju broj 1. Petar Bulatović iz Podgorice. Oči jedne žene. Predrag Živković Tozovac. Ste mi dobro?
Stigla zima, a? Malo, malo. Da. Dobro, tetka sa prekrštenim prstima. Malo nervozna. Malo nervozna tetka. Kad smo se upoznali, volim te, volim ja. Od kad smo se upoznali, srećan sam, srećan i ja. Voli me, ljubi me, jer te moje srce želi. Voli me, ljubi me, jer zauvek bit ću tvoj. Te oči, oči je. Su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Neke deca tamo, čuje se ostali. Idemo ponovo, Perica Veljković iz Beograda. Evo, mama po tremu, brat isto. Andrane, ovo je prošla davno, sad gleda iz drugog ugla. I zašto se ovo zove soba emocija? Sve se vidi, da pomognemo ne možemo, samo možemo da pošaljemo dobru energiju. To je radimo. I radimo. Da li znaš, da li znaš, da li slutiš, da će snika od dunja da požutiš. Da li znaš, da li znaš, da li slutiš, da će snika od dunja da požutiš. Od početka praviti probleme, svakog dana ljubomore scene. Bolje dođi, budi pored mene, kao nekada. Zbog tvojih golih kolena, pamet se moja pomera. Kad si za ljubav stvorena, dođi i budi voljena. Zbog tvojih golih kolena, pamet se moja pomera. Kad si za ljubav stvorena, dođi i budi voljena. Drugačije je bilo tvoje vreme, Andrejana. Pa jesu, nije bilo žirija. Nismo ni imali žirije, imali smo ono SMS glasanje. Da. Pa šta bude, a? Pa kako bude, da. Jel ti je ovo djelo, evo već imamo među vremenu 5 glasova. Đorđe i Miligran dali glasove za obojcu. Viki dala prednost za Kec. Imamo još malo vremena. Zbog tvojih golih kolena, pamet se moja pomera. Kad si za ljubav stvorena, dođi i budi voljena. Zbog tvojih golih kolena, pamet se moja pomera. Kad si za ljubav stvorena, dođi i budi voljena. Da vidimo! 4-4-4-4-4. Da li je to sve? Bosanac i Jana ništa. 4-4. Šta vam je bre? Moram da kažem ono što vidim. Evo, Ana ima jedno malo izvinjenje, pa je 5-4 u korist Perice. Dakle, Perica Veljković, Beograd, ima blagu prednost. Ste vi normalno. Koja odlazi u Baraž. Je moguće ovo? Ali i Petar Bulatović iz Crne Gore, iz Podgorice, takođe odlazi u Baraž sa glasom manje. Ja stvarno ne mogu da verujem. Međutim, to naravno ništa ne znači za ovu konačnu odluku. Pustit ću ga Saša i onako u Baraž. Nije poenta u tome. Čistih šest. Glasamo kako nije treba, nije a da Saša bira šta mu treba. Ne, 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 ne. E. Nije poenta u tome, stvarno nije fair, nije u redu. I ja ne znam, ajde sad pričajte. Ne može onda peva ovaj repertoar. Svetlana, ne može. Ja sam dao, ja sam dao. Ajde, predstavi ih prvo. Predstavila ih je. Nisi predstavila? Evo da idemo u backstage, polako, polako. Da vidimo, tamo je gužva. Ruzva! Urate, šta? Čekaj, imamo prvi red, kome pripada? Prvi red, pripada meni. Hvala, Mila. Ovde su, dakle, pratnja Peričina. Tu su mama, brat i naša takmičarka Andrejana Čekić. Pa gde si, Andrejana? Zdravo, Sale, kako si? Znaš koliko te nisam dugo vidio? Ja te sad samo na televiziji vidim, inače ovako. Pa ja ću onda da dođem češće. Pa češće da dođi, divno, divno. A sa druge strane, tu je Petrova pratnja iza, tu su tata, drugar
i mlada gospođica je tetka. Da, da. Tetka. Ali mene sad interesuje mama od Perice. Silvana. Evo, mamu. Evo, pošto mamu mama. Prvi put vidimo. To je žena od Perice, a nije mama od Perice. Yes. I mama i žena. Ona je Veljković. Mama od Perice je Veljkovića. Da. Šta pričaš žena, ti? Žena, majka, kraljica. Pa žena, majka, kraljica, što kaže. Da. Znači, on, gospođo, ide pod vašim prezimenom, je li tako? Jeste. Pa što nije po tatinim? Pa to morate njega da pitate. Pa pitao sam ga ono, on kaže, pa... A gde nabavi ove patike? A pa to je mama nabavila. Molim? To mama brine. Jel to mama brine? O njegovom stylingu jest. Bravo, da. Mama, bravo, kako Teo. Perice, gde si nabavio te patike? Pite mamu. Kako pite mamu? Mama kaže, pitaj Pericu, šta je ovo? Pa ona je lepo rekla, mama da, brine. Da. Za sebe je rekla, mama brine. Da. Ali, mama, gospođo, drago nam je da vas vidimo lepo u emisiji, da vidimo ko je ta majka našeg Perice, slatkog, vidi ga, kako je lepo. Bravo, da, ko ti je osmislio styling? Jel opet? Mama. Mama pa, aplauz za mamu! Mama je dizajner, mama da, je dizajner. Da, da. Mama svaki stari styling bio. Da. Ako još jednom kažeš, mama, ko te rodio? Tata! Dobro, ajde, idemo na komentare da vidimo šta kaže Ana Bekuta. Izvoli, Ana. Pa počela sam malo pre, pa, bila izvini, sam u klinču sam sa Svetlanom, ali tvrdim i stojim iza svog mišljenja, iza ovog što ću reći. Mislim da Petru sa 17 godina ne može, Petre, da se peva ovaj repertoar, preozbiljan je za tebe i tvoje godinice i ne može verzija Saše Matića umjesto verzija Duška Kostića, koja bi ti sigurno bolje legla nego verzija Saše Matića. Zbog onih trilera, ta pesma, svi je mi pevamo na svoj način, ali ovdje mi stalno vodimo polemiku o tome kako izvoditi neku pesmu. Onako kako je snimio prvi izvođač. Jer je to svima nama ušima, ta verzija. Dakle, tu je prvi faul bio, a drugi je bio kod oči jedne žene, pa onda, od kad smo se upoznali i u prvoj i u drugoj pesmi, u Sačuvaj tajnu, meni je jako važno kad pevač krene pesmu, da krene od početka, od prvog stiha, onako kako treba. Ti si krenuo mnogo stidljivo. I to je potpuno normalno za tvoje godine. Nemaš iskustva. Neka, ima tu materijala, kali se, pevaj, takmiči se i isprobavaj to dokle možeš. Takmiči se sa sobom, nemoj s kolegama. Znači, dobro, stalno idi napred. Što se Perice Veljkovića tiče, umalo da ispadne da ne glasam za tebe. Bogati smak sveta. Ne, da ne glasaš te, za Perice. Dobro te je Ceca podsjetila da glasaš, da. Jeste, ja pošla po vodu. Ja te podsjetila, a ti lepo mom ne dade glasa, dade Perici. Alal ti vera. Kaže, joj, zaboravila sam. A očekivala si da glasam za tvoj kandidat. Pa ne, jer smatram da niste normalni. Da ste nasi su gluvi. Ovo što sam rekla, Bosanac, ti si moje razočaranje. Večerašnje razočaranje. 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 Razočaranje moje. Ma nije valjda. Pa ti si razočarenje, on razočaranje. Razočaranje. Perice, što se tebe tiče, moram da primetim da ti se glas dosta iščistio. Bolje zvučiš. A još to nije to. Još ti možeš. Znači, na dobrom si putu. I dikcija, mili. Dikcija još uvek nije dobra, mora na tome da se radi, jer da ćeš s njim, fali m, da ćeš s njim, ostalo je bez m, i tako dalje, da ti ne nabrajam dalje. Znači, na dobrom si putu, ja sam jako zadovoljna kako si ti pevao večer. Hvala puno. Šta kaže gospodin Bosanac? Ja ne znam, smijem ništa reći. Ma, mislim da budemo jasni. Nije to toliki bio napredak ni od prošli put, ni sada. Prema tome, prošli put sam bio razdragan i prema prvom kandidatu i prema drugom. Hajde, bit će. Jeste napredovo Perica našto u prvoj pjesmi, lijep. Druga pjesma te je oduvala. Ništa. Prvi kandidat. Prva pjesma je bila napravljena u vrijeme kad smo Miodrag Ilić i ja zajedno sarađivali i ja sam snimao tu pjesmu između ostalog i to je bio prvi pokušaj
pored Tome Zdravkovića, da se ubaci novi način interpretacije bez puno trilera, da to zvuči modernije, za to vrijeme urbanije. Prema tome, ova pjesma prva pokazala je da ti možeš da pjevaš narodnjake, ali potpuni promašaj. Pored svih faulova, ja sada neću stvarno raspravljati dalje, ali smatram da sam glasao za obojcu, ne bi imao ništa reći, a pošto nisam, evo, toliko sam rekao i mislim da je ovo sasvim realno, jedino što je Ana, šta ja znam, mogla si dati možda i jedinici, pa da budem ja, ono, ajde. Da budeš razočaranje ili razočarenje? Razočaranje. Dobro, sad kako god, ali eto, propade stvar račusta. Prema stvar. Tome, moje mišljenje je to i ja znam da mogu biti blagonaklon, mogu biti, želim biti u vašu korist i tako, ali kad je nešto stvarno onda, konkretno, što se tiče prvog kandidata, odnosno ovoga Petra, mislim da je bio Josip Nedić za 5 glasa bolji od njega, ali dobio 3 glasa ili 4, koliko je dobio. Prema tome ne znam šta se toliko nije tamo dopalo, a šta se ovdje dopalo toliko. A nisam imao prilike, eto, da... Šta snimaš? Piše se jedno i drugo. I razočaranje, i razočarenje. A razočaronje? A razočaronje? Vi ste onda razočaronje? Ne, to je... Da. To ćemo u sljedećem pokušenju. Ne, niko te nije razočerio, nego ne, te je razočarao. Ne, ali postoji ta razočaranje. Evo ti, čitaj. Ma čuti. Dobro. Važno da je bilo razoručanje malo pre, pa sad dobro. Ajde. Mili, izvoli. Dalje. Ja ću biti kratak, tako da bi ostavio više vremena da Bosancu skaču po glavi, zato što je bio... Realan, iskreno, ja sam dao, tebi sam dao glas za lepotu i za to neku, što tako deluješ, tebi sam dao za styling. A ko je tebi, što je se je tiče tebi? Pevanja, to je bilo džene džene. Tako je. Snežana? Kako objašnjenje. Tiho. Ja ne mislim da je Bulatović promašio repertoar. Kod njega je problem, po mom mišljenju, druge prirode, izgovaranje reči, znači dikcija i vokali pojedini. I kad bi to ispravio i pomalo emocije dodao, to je to. Mislim da ti kao pevač možeš da pevaš ovaj repertoar s tim što bi morao da povedeš računa ovome što sam rekla. Ja sam obojici dala glas i jako sam bila onako baš na naivici da ne dam ni jednom. Što se Perice tiče, prva pesma, ona je presudila da ti dam glas, jer tu si mi bio najbolji do sada. Od svega što si pevao u ovom takmičenju, po nekom mom mišljenju si večeras najbolje otpevao tu prvu pesmu Šadrvani, a druga je bila onako... Kome bi dala prednost ovde da se glasalo? Uf. Ne znam. Eto, ne znam. Sad, dobro, sad Miri, kome bi ti dao prednost? Podjednaki smo. Dobro. Đole? Imamo dečka od 17 godina na poziciji broj 1 i od 18 na poziciji broj 2. Onda to povezujem sa Džejlom koja je večeras bila ovde, koja se ovde prvi put pojavila sa 16. I ako postoji nešto što treba nagraditi i što treba vrednovati kada se glasa... Ne, Džela je sa 18 pobedila. Sa 18. Ok, to je to. Treba podržati mlade ljude koji imaju štofa i koji treba da rastu i koji treba upravo na ovoj sceni da se nalaze i da uče od ovakvih ljudi kao što su ovi ljudi, jer je njihova materija upravo narodna muzika. Kandidat broj 1, ti si, što reče Mili, stvarno prelep primerak. I mislim da si neko ko je apsolutno budućnost za ovakvu vrstu priče i da ti se neke stvari još uvek, ja kažem, u ovom trećem krugu trebaju progledati iz prostog razloga. Ja vidim pomak u sledećem smislu, a to je da nekako mi deluješ da ti je udobnije na ovoj sceni. Čak si imao, iako su to možda bili faulovi za Bosanca, imao si neke momente u kojima si pokazao da dobijaš i na nekakvom svom samopouzdanju. Kandidat broj 2, mislim da je teži repertoar izabra. Šta sad znači teži repertoar? Pa više ukrasa ima. I mislim da si se jako dobro snašao
Ja vam čestitam obojici, treba budete ponosni na vaš nastup, zato sam i dao oboma glasove. Hvala, hvala. Violeta. Hvala, Đorđe. Ja uglavnom mislim kontra u odnosu na većinu članova žirija, kao po običaju. Mislim da je Petar večeras trebao da ima više glasova. Tebe kad pogledamo kompletno ovako, znači ne gledamo mi da slušamo samo jedan segment ili samo ocenjujemo strofu ili kako neko od kolega reče za nekog od prethodnih kandidata moglo bi da se prozove da si refrenski pevač. Ti si u refrenima bio fantastičan. Ti, kad te pogledam na sceni, sceničan si, lep, taj osmeh na tebi i sve to. Strofe i ulaz malo je bilo kao i kod mnogih kandidata, trema pa dok uđeš i tako dok se malo opustiš. Ti si meni bio jako, jako dobar i mislim da si večeras trebao da imaš više glasova. To je moje mišljenje. Hvala. Što se tiče Perice... Koliko više? Pa recimo 6. Kod nje nema ispod 6? Glasova. Za koga? Za Petra. Objektivno, naravno. Uvijek objektivno. Molim? Ajde, bre, pričajte šta ga tupite više. Šta ga tupim, čekaj. I tvoje za malo. 6 glasova. Izvini, molim te. Dobro. A što se tiče Perice, Perica je bio dobar u prvoj pesmi, kao što su kolege i rekle. Druga ti je bila niska. Opet, po mom mišljenju, treba se podigne intonacija za baraž, ali okej, ti mentorka se dogovorite. I pozdravi majku Silvanu. Nisam je videla 20 godina. Evo, sad sam je videla nakon 20 godina. Maru. Perice, prvu pesmu si pevao lepo, stvarno si pevao lepo, čak si i mene iznenadio i vidi se napredak i vidi se vežba, što je jako važno. Za drugu, evo, ne mogu da sudim, jer slušala sam je, ali ne ono sad 100%, jer sam tu i gledala te, igrala i ustajala, ali hajde da verujemo žiriju i njihovom sudu, tako da povedi računa sa tom pesmom šta ćeš u baražu, ali svakako jako dobra pesma za baraž, tako da tebe to tačno, precizno, podignimo intonaciju, vedro i nasmejamo. Podignimo to, Maro, pola tona. Ok, vidjet ćemo mi. Samo završetke. Dobro, polako samo. Svetlana. Neću otrošim reči. Ovo dete je trebalo da ima 6 glasova bez problema. Ali čućem u snimku, narod će mi biti svedok. Doviđenja, prijatno. Izdajnici. Diži se. To je to. Odsečno, jasno. Poruka nam je poslata. Izvolite, momci, povucite se. I recite narednom takmičarsku paru da slobodno izađe, da nije ovde tako strašno, je sam u pravu. Tako je. Tako je. Ajde, Perice, malo vedrine i nastavljamo mi onako kako samo to može u Zvezdama Granda. Idealno je vreme da vas podsjetim ko su naši prijatelji. Vitaliso Venogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. Sa nama je Caltex Digest Support, koji efikasno uklanja mučninu, gasove, grčeve u crijevima, nelagodnost u stomaku, osjećaj sitosti nakon obroka i pospešuje eliminaciju toksina iz organizma. Rešite vaše stomačne tegobe samo sa jednim proizvodom, Caltex Digest Support. Prijatelj emisije je i kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe, kafice i wafer napolitanke pomažu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. Sa nama su i Lipotap tablete koje regulišu nivo holesterola i triglicerida u krvi. Čiste krvne sudove i prevencija su mnogim kardiovaskularnim bolestima. Lipotap, prirodni saveznik u borbi za čiste krvne sudove. Net TV Plus je za sve naše ljude koji su u inostranstvu. To je jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Vitalisov Sports Cream preporučuje se kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tu je i Meridian kladionica. Traži mesto dobre zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promokod ZG i preuzmi 2000 dinara i 200 poklon spinova. Postani novi Meridianov milioner. Melis Jusić i Harun Ćostović na sceni. Tu je voda za pomoć. Melis iz Ljubljane, 23 godine. Drugarica mu je u pratnji, pored.
malo da se telo opusti pred pevanje. Sa Snežanom Đurišićem vežbao Melis. Sin, pesma Šerifa Konjevića. Niko ne zna u životu da pokloni tu ljepotu, takvu ljubav i toplinu kao otac sinu. Takvu ljubav i toplinu kao otac sinu. Za tebe bi život dao i najgore izdržao, borio se dok me ima. Za moj ponos moga sina, da te samo sreća prati, srce ću ti svoje dati. Za tebe bi život dao i najgore izdržao, borio se dok me ima. Za moj ponos moga sina, da te samo sreća prati, srce ću ti sine dati. Hvala puno. Hvala, hvala Melise. Nema za sada glasova. Sada Harun Ćosović, momak koji nam dolazi iz Tešnje, iz Bosne i Hercegovine. Ima 19 godina. Ima Mariju Šerifović kao mentora. Imao je i dosta glasova prošli put. Ima i privatnog vozača. Da. Ti si privatni vozač. Ja sam novi privatni vozač jer je prošli dobio otkaz. Oči moje kletvo bih vas kleo, što vas šeitan na ruku uzeo. Pa gleda ste kroz taravu staru, što mi radi ko na navunaru. Pa gleda ste kroz taravu staru, Marija polako, dajemo instrukcije kako bi trebalo to da izgleda. Ovi za sada onako poprilično kamene face. Nema neke reakcije. Miligramu čak malo i dosadno. Srebren i brik u ruke uzela, raskopčala sucu njedra bijela, pa i hladi vodom iz bunara srce moje kida iz njedara, pa i hladi vodom iz bunara srce moje kida iz njedara. Bravo, Harun! Hvala vozač, mislim hvala i Harunu. Melis Jusić ponovo, pesma Kako da preživim je. To je neka devojka u pitanju. Mislim, u pesmi moguće. Jel on ima devojku? Ima. Ali ona ne dolazi. Ti dolaziš kao drugarica. Kako, Bože, nju iz srca ja da briše. Kad je zna vazduha koji diše, kad je zna vazduha
više. Kako da je ne volim, kako nju da prebolim, kako da zaboravim i od nje da ozdravim. Ne znam, ne znam, ne pitam, pitam sve kako da preživim je. Ne znam, ne pitam, pitam sve kako da preživim je. Da, pita se on, a pitaju se i gledalci gde su glasovi, zašto ih nema. Ovi kažu neki sada, pa ovo je baš dobro, ovi kažu, ma ne valja. I sad ne moguš ti njima da uđeš u glavu, tek tako. Jedna krčmo u plavini, vide joj se svjetla noći u dolini. Koto pali svijeće i po krčmi šeće, to je lijepa Mara, čista rokrčmara. Ceca, šta radiš, jel hoćeš dogovara se sa kumom? Imaju ono, Lasindi, Augijoš, Prehin, neka oči govore. Svaki taj plamičak stavlja me na muke, harmonika šalje sa planine zvuke. Meni sine lice, lijepe kršmarice, oči kao badem, ja se na put dadem. Glasova, evo ih, dogodili su se. 5-3 u korist dvojke prema ovome što ja vidim. Onda ćemo predstaviti odmah od Haruna. Harun Ćostović, Tešanj, Bosna i Hercegovina. Bravo. 5 velikih glasova, Marijin kandidat. 3 glasa za Melisa Jusića, Ljubljana, Slovenija. Snežin predstavnik u duelu. Dobroveče. Dobrodošao, Baraž je siguran. Dakle, ponovo ćete pevati, momci. Dobro, da vidimo. Ja, vidi ovo, pa ovo nisam video. Ne, od 46. Ne, ozbiljno, da. Ajde, Ceco. Pa odavno nisam video da nisi dala nikom glas, izvoli. Pa nisam dala glas iz razloga što smatram da je dovoljno. Sad ću ja da budem gluva. A nisi gluva? Pa ne, da bude dovoljno glasova. A to? Da. To je sve što imam da kažem. Lepo bi... Pa ne moram ja da širim, a ništa da ne kažem ko vi. Ajde. Ova Ceca ko Messi, čoveče, kad krene da vodi loptu po levom terenu, svi se sklanjaju. A? Pa nije sklanjaju. Pa niko se nije sklanjao, pogledaj, svi glasali. Tišina. Dobro. Ta strana tamo. Dobro, Bosanac, izvoli. Ova strana ovde, evo. Da. Stali smo joj na žulji. Na žulji smo joj. Tiho! Pa ja da vam, ja moram priznati... Ali kandidati nisu daš. Ana. Izvinjavam se, Ana nešto ovako duhovito dobacuje, tako da, ja, oprostite, molim vas. Ček da skinem. Oprostit ćemo. Prvi kandidat. Prva pjesma je sve bilo dobro do kraja.
tako uzmete pjesmu koju nemate raspon glasa za tu pjesmu i onda uprljate, uprskate kraj, sve riskirate zbog tog kraja, a ne možeš ga dohvatiti. Da si digao pola tona, ne bi otpjevao kraj. Što uzmate te pjesme? Ja sam prošao i nekoj emisiji rekao, tako ima ona Šabanova neka pjesma, da ne ponavljam. A što si mu dao glas? Dao sam mu zbog boje glasa, zbog njegove muzikalnosti i dovoljne sređenosti i kad je upadao u probleme, znao se vaditi. Što se tiče kandidata 2, prva greška, to je što ti Bog, Allah, neće popraviti taj vibrato, ja reći. Ali, prva pjesma je bila niska. Čak cijeli ton da si podigo razbio bi. Ti si ostao u bunaru i konam i stalno si zatvarao usta i na konam i bunaram i sve ostalo. Ali stvarno tvoja boja i tvoja muzikalnost, naročito u drugoj pjesmi, kad si dobio iole malo intonacije, ima štofa u tebi, ali si jako prljavo pjevaš. Znači, sasvim ti je svejedno da adem, nije dadem. Ide na put da adem, ja sebe da adem, da idem na put. Je li tako? Tako je. E, pa molim lijepo. Ali sam dao zbog smirivanja strasti u žiriju, da ne ispadne da sad ja... Nije tačno, dao sam zato što ti se... Pa zaslužio. Ne moraš ti Popoviću da tumačiš šta sam, zašto sam ja dao. Znam te, Bosanac vidi, pa ja u tvom mozgu sam već znam tačno koje gliste idu kroz taj mozak i šta sad tu pričaš, kakvi, šta smirivanje. Pa ne, tu zaledi, šta znači smirivanje žirija, šta znači? I da si mu dao glas i da nisi... Marija se nikada ne buni. Ti ne slušaš. Da ste neka čuli, da se Marija buni sa šta ja smijem. Kad je siktala na mene, odastavili smo. Ume Mara da baca stolice. Samo jedno. Ume nego non stop. Samo jedno, molim vas, jedno mesečno se buni. Tako je, jedno mesečno. Samo kad snimamo. Dobro, Ane, izvoli. Melise, sve ovo što ti je Bosanac rekao, je to, to. Kako me mrzim. Harune, dobro zamišljeno, sve dobro, ali malo rada. Nisi ti to navežbao kako to treba. Ti možeš i evo, ja se nadam da ćeš proći dalje, da ne udaram na Marinu kandidata, ni slučajno. A, dobro. Jer čuješ šta kažem? Da ne udaram Marinu kandidata. Harune, možeš i moraš bolje od ovog što si večeras prikazao. Iako sam vam dala glas obojici, iskritikovala sam vas, ali uvek sa dobrom namerom. Hvala puno. Dobro, da čujem Ilija. Meni su bili odlični. Ja ne znam kako oni nisu dobili 6 glasova. Jedan i drugi. Tvoja boja ogromna, velika ti, veseo, sigurni, velika nastupi, ti. Lepi, ogromnu boju ima. Velika divnu. Ti. Da, da. Velika ti. Šta? Ajmo ljudi, ajte. Tako da, malo glasova, ali mislim da idete dalje. Bravo. Hoće ga. Dobro, da čujem Đole. Ja ću biti najkraći mogući, za mene je kandidat broj 2. Za moje uvo bio prijatniji, dominantniji, veštiji. I to je to. Viki? Melis, ti si u prošlom krugu bio bolestan, ali si bio ubedljiviji. Sada si mi nekako bledunja, pogotovo, ne znam, Ana valjda je rekla da je se dopala druga pesma, meni se nikako nije dopala druga pesma. Fenomenalno. Prva i Đene Đene, meni u drugoj si imao i dosta falša i u tom prvom delu i posle, ne znam, meni nije legla ta druga pesma. A što se tiče Haruna, ti si, Harun, jako simpatičan. Hvala vam. Na sceni si, lepo ti stoji taj osmeh. Kao što rekoše kolege, fali ti iskustva, ima u tebi materijala, moraš da radiš, fali ti iskustvo, ali se čuje da tu ima nekog potencijala, da li će se to desiti ove godine ili neke naredne, nemoj da odustaješ, radi, treba ti još puno, a moj glas imaš, ti si stešnja, naravno da ću da glasam za tebe. Hvala vam puno. Harune, za dečka koji se nikada nije takmičio i mene si iznenadio, nemaš nikakvo iskustvo, super si se snašao, meni bilo je grešaka i ispravit ćemo naravno ako prođeš, ali si za mene ovo bilo strava i bilo je bolje nego prethodni krug, što je jako važno. Snežana? Melise, upravo ono o čemu smo pričali, rekli su ti, oštećen si, to ovako javno kažem, sramota je da dobiješ samo 3 glasa,
ali to svakome na savest. Ti jedin, taj kraj u prvoj pesmi koji si pevao na probi savršeno i sve si uradio savršeno, ta tvoja nesigurnost koja tebe uzme kad ti nešto u svojoj glavi skontaš, kako bi ti to rekao, da nije dobro, te večeras koštalo ovi glasova, da dobiješ više glasova. Što se tiče druge pesme, otpevo si je odlično. Isto tako je otpevaju u baražu, ja mislim da neće biti problema, ali svakako je Saša tu koji će o tom odlučiti. Neka vam je obojici srećno. Hvala puno. Dobro, mentori sigurni i uvereni da je ovo bilo dobro večeras. Mislim da vam je to odličan znak, da nema razloga da gubite samopouzdanje u baražu, samo napred. Naravno, navijamo, tu smo kako za vas, tako i za vaše kolege koje ovom prilikom pozivamo da sada oni zauzmu vaše mesta, ako se slažete. Može? Ajmo, idemo na smenu i nastavljamo sa muzikom. Petar i Aleksa. Petar iz Jagodine, Aleksa iz Kragujevca. Petar Petrović prvi kreće u timu Marije Šerifović. Hej, Jano, Jano, Šaban Šaulić, prva pesma. Ovde je Petrov brat i Petrova drugarica. Hej, Jano, Jano, oko uplakano, što su Jano, sunce moje, uplakane oči tvoje. Hej, Jano, Jano, oko uplakano, što su Jano, sunce moje, uplakane oči tvoje. Da li žališ, srećo moja, naše prvo milovanje, ili žališ, suzo moja, što ćeš s drugim na venčanje? Da li žališ, srećo moja, naše prvo milovanje, ili žališ, suzo moja, što ćeš s drugim na venčanje? Koliko si imao ti glasova? Ja sam imao 4 glasova u zadnjem takmičenju. 4, jel? Da. Pa na baraž, jel? Da. Sad, brat. Da li žališ, srećo moja, naše prvo milovanje, ili žališ, suzo moja, što ćeš drugim na venčanje? Da li žališ, srećo moja, naše prvo milovanje, ili žališ, suzo moja, što ćeš drugim na venčanje? Hvala lepo. Idemo dalje, iz Jagodine se prebacujemo u Kragujevac. Momak koji nam dolazi, Aleksa Šuković, imao je 4 glasa u prošloj emisiji, pa je prošao kroz baraž. Mama je ovde pored mene, dobrodošli. On je u timu kod Cece, je li tako? Pesma se zove 10 mlađa, Dino Merlin je u pitanju. Vidi ovu zvijezdu, vidi ove ostvarene želje, ovo kino snova, zovu fantazijo. Sad kad prošlo je ono najgore, zašto mi sad priređuješ to? Tvoje godine traže nešto lažno i umirujuće, bijeg od vode i struje i sigurnosti. Znam po sebi, noge kao da žure, žele avanture, da si 10 mlađa, a da si opet ti. Ostavi me danas, ostavi me juče, ostavi me, moja vidi,
na vrhu uvijek ima mjesta. Ako se krene sad na... Hvala, Aleksa. Vidimo da je mentorka zadovoljna, aplaudira. Ponovo, Petar Petrović iz Jagodine. Koliko ti baš imaš? Godina? Da. 19. Ne, nisam mislio koliko si visok. A oni stariji dve godine, jel? Da. Pa ko je kome terca kad pevate? Pa, menjamo se. Menjamo se. Zbog tebe verujem, bogovi zemljom hode, jer takvog anđela bogovi samo rode. Zbog tebe verujem, bogovi zemljom hode, jer takvog anđela bogovi samo rode. I umreti mogu ako mene voliš, i ozdraviti ako me poljubiš. I umreti mogu ako me ostaviš, i ozdraviti ako me poljubiš. Violeta je prekratila sebi muke, dale glas i za jednog i za drugog. Jer ti vidiš kad daju glasove sa sebe. Znači, obratiš pažnje na to? Pa, zavisi, kako kada. Neki put kaže da je dobro da gledaš, da bih naterao, a neki put kaže baš te briga. I umreti mogu ako mene voliš, i ozdraviti ako me poljubiš. I umreti mogu ako me ostaviš, i ozdraviti ako me poljubiš. Bio je to, dakle, Petar Petrović. Čuli smo ga sada ponovo, Aleksa Šuković iz Kragujevca. Nepopravljivo, Milan Stanković. Nepopravljivo, nepopravljivo sam lud, lud za tvojim telom, tvojim usnama. Nepopravljivo, nepopravljivo sam tvoj, noć još umro bih na tvojim rukama. Toliko usana, vreli sam probao, tolike snove sam do zore prodao, nisam kraj ljubavi prave ni prošao. Od prvog pogleda, od prvog dodira, sve se promenilo, sve se okrenulo, ko da sam lavinu s tobom pokrenuo. Nepopravljivo sam lud, lud za tvojim telom, tvojim usnama. Nepopravljivo, nepopravljivo sam tvoj, noćas umro bih na tvojim rukama. Nepopravljivo, nepopravljivo sam lud, lud za tvojim telom, tvojim usnama. Nepopravljivo, nepopravljivo sam tvoj, noćas umro bih na tvojim rukama. Opa, tri glasa za sada, što je dovoljno bar za baraž, sve više toga i dalje baraž, šest je maksimum, 0-1-2, nije dobro. Nepopravljivo, nepopravljivo sam lunu za tvojim telom, tvojim usnama. Nepopravljivo, nepopravljivo sam tvoj, noćas umro bih na tvojim rukama. Nepopravljivo, nepopravljivo sam lud, lud za tvojim telom, tvojim usnama. Nepopravljivo, nepopravljivo sam tvoj, noćas umro bih na tvojim rukama. Hvala. Da vidimo, 6-4 za dvojku, 6-5. Prošlo. Bravo. Malo bravo, sačekam bravo, ipak bravo, da žiri do kraja stane iza onoga što je učinio. Dakle, Aleksa Žuković Kragujevac odlazi direktno u četvrti krug. Čestitamo tebi i Ceci na tome.
A pet velikih glasova za Petra Petrovića iz Jagodine. Dobro, znači Marija ima još jednog predstavnika u baražu večeras. Biće ovo napet, napet baraž. Šest, pet. Da. Svetlana, jesi zadovoljna? Ceki, jesi zadovoljna, Ceki? Jesam, Anči. E, molim le. Da, da, da. Evo, hoćemo sada da kaže nešto. Evo, ja ću prvi reći, za prvog kandidata... Koliko je luda Božda? Tiho! Sad nešto razmišljam i stvarno, za onog mog mahira da ode u baraž, koji pjeva i glas i stas, pa ja ovog više mi je ukanja, evo, do ovde mi je. Zato sam dao glas, ali nikad ga više od mene neš dobiti. Bože me sačuva. Pa što si dao glas? Zato, eto... Da bi to rekao. Zato da bi ovo rekao. Evo. I da bi pokazao da sam dobar čovjek. Tako, nije važno, nije važno šta je rekao. A drugi kandidat... Tiho. Tako se pjeva neprošli Cecin kandidat. Tako si uvježbao lijepo. Naročito u prvoj pjesmi, onaj kraj... nema, nego... kako to izvedeš? Režija, isključite Bosanca. Ja sam oduševljen. I zato sam ti glasao, jer ti si stvarno fenomen. Boga, ali te ima šta vid, lijep si momak, fino. I dobro je da ideš dalje. Ja nemam ni... Hoći Ceco da hvalim ili da govorim istinu? Ceco, hoći da hvalim ili da govorim istinu? Najbolje ništa, pošto imamo baraž sa 187 kandidata, pa da idemo u baraž. To bi bilo najbolje. Da hvalim ili da kažem istinu, Ceco? Bosanac! Ništa, Popoviću, nastavi. Urban. Pa kaži istinu. Ne, nego za šuti. Svetlana je bila uvijek za istinu, a i ja sam za istinu. Da, da. Bolje da čuti. Dobro, ajde, izvoli Mili, ajde. Ne, ne, ja sam glasao, mislim da je on super za lepotu. I to je iznenađenje. Jao, super za lepotu. Pa je li moguće da tako uvredite decu, dali ste mu glas za lepotu? Ne uvređaju se ovde deca. Ovde se samo bude realno, dao sam mu glas, šta hoćeš mi? Pa ti nikad onda ne bi dobio glas. Ja nikad ne bi. Za lepotu. Za lepotu. Pa za lepotu ne. Nego za talena. Ne, ne. A dečko se mnogo potrese što si rekao, što je dobio šest glasova, vidi ga, nasmejan, pogledaj, lepo pevo, lepo izgleda, nasmejan, vidi ga, kao maneken. E, zato je dobio glas. Da, dobro, Sneška. Ja nešto razmišljam, koji bi to repertoar bio koji bi Petru Petroviću onako, ajde da kažem, žargonski legao. Tehnički si sve dobro otpeva, ali ta boja glasa, to tanano nešto, kao da si se stisnuo. Nije sporan izbor pesama, Sneška. Sporno je njegov aparat. Njegov aparat je tako namešten, on dečko ima problem sa punim glasom. A može to da se nauči se? Godinama, pa da, ali ne može za... Ne može za ovo. Može uporedo kod učitelja pevanja. Ne, uporedo da, ali šta hoću da kažem, pristup svakoj pesmi je takav da se peva tačno, da se pevaju ukrasi i tako dalje, ali kada je dinamika u pitanju, tu je stvarno u problemu, tehnički u problemu. Ali u jednom trenutku u refrenu, ne znam koje pesme, prve ili druge, nebitno, je on taj svoj glas pustio, kao da sam čula nešto drugo. Moraš da se pronađeš, moraš da se opustiš, moraš da jednostavno pustiš to što imaš u tom mehanizmu koje se zove glas. Evo ovako, Aleksa, ti ideš direktno, Petre, ideš u baraž i to je to. Ajde, vidimo taj baraž. Hvala bilo. Eka, Cale, uzme palicu u svoje ruke. I tebe sam, sitka fano, da boda se zapalila. Još jednom dođi, manje da voli, idi miran život vodi, pomozi kukavici da umre. Muški ludo, luda, mlada si devojko, ptica iz polja, joj govori ima luda, ludice devojko, praši je
da se radam i da umram da ne žalam. Dursum živ da se radam i da umram da ne žalam. Ubije me taj tvoj ukus loš, što i pored boginje bi još. Ma slušaj, duguješ mi suze krvi svoj, ti bi da ti budem samo broj. Te oši, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu zbog tvojih golih kolena, pamet se moja pomera. Kad si za ljubav stvorena, dođi i budi voljena. Zbog tvojih golih kolena, pamet se moja pomera. Kako da je ne volim, kako nju da prevolim, kako da zaboravim. Pa mi želja dođe, što u srcu krije, bonavar ja zbog tebe. Meni pripadne, dragi gledalci, uvek ona najteža odluka da vidimo ko će ići direktno u četvrti krug. Vojo, koliko je njih prošlo direktno? Pa kod mene na spisku, sad ću kažem, 3, 2, 5, 6. Jest, 6. Ajde i pozdravimo, ljudi. Dejan Dačević iz Čajnića, kod Marije Šerifović u timu. Amir Duraković iz Sarajeva, tim Viki Miljković. Sanala Hasić iz Banovića, Bosna i Hercegovina, kod Cece u timu. Rajo Simonović iz Podgorice u timu Snežana Đurišić. Dženan Rakić iz Bihaća, kod Đorđe Davida. I Aleksa Šuković iz Kragujevca, takođe kod Cece. Dobro. Neka dođe na prvu stolicu kandidat pod rednim brojem 1. Drugu kandidat pod rednim brojem, tamo na onu stolicu. 5. I neka dođe kandidat pod rednim brojem 6. Dvoje prolazi, jedan ispada. Dalje ide kandidat. Dalje ide kandidat pod rednim brojem 6. Ja sam Petar Bulatović, dolazim iz Podgorice, imam 17 godina i u timu sam kod Cece. I ogromnu podršku naše publike. Dođi vamo. Tako je, hvala. Dođi vamo, Petre. Dođi vamo. Da. Tačno se vidi da je iz Crne Gore. Prolazi kandidat pod rednim brojem 6. To ti je to. Teško se dižeš, brate. Dobro, ajde. Što se ja ne takmičim, pa ne kažu. Prošao je kandidat sa rednim brojem 6. Brate, kako bi zgazio, skočio, pa u ne... Dobro, ajde. Nemoj da slomiš to. Čekaj. Imamo kandidata pod rednim brojem 1 i rednim brojem 5. Šta imamo? Kandidat pod rednim brojem 1. Snežana Đurišić. Ovde je Marija Šerifović. Pazi sada. Prolazi kandidat pod rednim brojem 5. Čestitamo. Hvala puno. Ja sam Ana Jusić, dolazim iz Tuzle, imam 21 godinu.
Tako je. I dođi nam još bolja, sigurnija i ako je moguće lepša. Izvoli. Evo ti Jusićeva. Izvoli ovaj tvoj broj, 5. Dobro. Ajmo dalje. Neka. Amna, Amna, Amna. Ovdje. Gdje ćeš? Ti nisi ispala. Ko ispadne, taj ide gore. Ajde, 2, 3, 4. Ajmo. Jedan ispada, dvoje prolazi. Dalje ide kandidat. Kandidat pod rednim brojem. Kandidat pod rednim brojem, rednim brojem. 2! Hvala. Zovem se Josip Nedić, dolazim iz Orašja, imam 28 godina. Lepo, Josipe. Hvala. Družimo se u četvrtom krugu. Imamo broj 3 i broj 4. Jedan je dobar, jedan vrlo dobar, ako uzmemo one ocene u školi. Ja sam u osnovnoj školi bio odlikaš, a u gimnaziji sam bio vrlo dobar. Prema tome, u sledeći krug ide kandidat sa rednim brojem 3. Baš napeto. Dođi, dođi, da nam se još jednom predstaviš. Kamere su tamo, polako, u zvezdama grada. Obradovao sam se. Vidim. Moj ime je Mustafa Bidžan, dolazim iz Sarajeva, 26 godina. Dobro. Ništa u sledećem krugu da to bude malo... Biće stabilnije. Ja. Stabilnije, da. Đorđe će se za to Mustafa potruditi. Ovde sam. Samo da kažem da posle 5. emisije ovog trećeg kruga imamo 4 otvorena mesta. Pa ćemo videti kad sve emisije prođu, neka dođe, aj sedmica i osmica. Ajde, da što. Jedan prolazi, ispada. Da. Jel bi voleo da prođeš? Naravno, to mi je. Velice, bi voleo da prođeš? Naravno. Obojica bi voleli da prođu, ali mesta ima ovog trenutka samo za jednog. Dalje ide kandidat sa rednim brojem 8. Idemo! Perice, tebi hvala, a tebi čestitamo. Hvala puno od srca. Melis Jusić, 23 godine i dolazim iz Ljubljane. Hvala od srca. Hvala tebi. Evo možemo s ove strane. Dobro, 9 i 10, ajde. Devet i deset, dva mlada kandidata. Četvrti krug, direktno ide kandidat sa rednim brojem 9! Kako je teško čuti poslednji svoj broj, jel da? Jeste. Zovem se Harun Ćostović, dolazim iz Tešnja, imam 19 godina, mentor Marija Šerifović. I samo napred, hrabro. Hvala puno. Sve najbolje. Još jedna noć u kojoj imamo one koji su sa uspehom otišli svojim kućama i oni koji razmišljaju da li da se ponovo prijave. Da, ali to je deo ovog show programa i nekako moraju biti svesni na sve te mogućnosti, ali naravno na onu najveću, a to je da ipak postoji šansa da postanu nova zvezda i verujem da je to sjajan motiv. U svakom slučaju, kada pričamo o tim zvezdama, evo da se zahvalimo našim vernim prijateljima koji su donekle zaista dotakli možda zvezde. Hvala Tijani Krstić na ovoj kombinaciji večeras i hvala frizerskom salonu Mr. X i našoj Vesni frizerki. A ja se zahvaljujem Diopti što mi daje lepši pogled na svet. I kad je sunce, i kad je dan, i kad je noć, i kad je čitanje, Diopta mi pomaže, kao i naši ostali prijatelji. Prijatelj emisije Vitalisov Venogels, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama, biljne substance, vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i popucale kapilare, pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Sa nama
nama je i Caltex Digi Support koji efikasno uklanja mučninu, gasove, grčeve u crevima, nelagodnost u stomaku, osjećaj sitosti nakon obroka i pospešuje eliminaciju toksina iz organizma. Rešite vaše stomačne tegobe samo sa jednim proizvodom Caltex Digi Support. Sponzor Zvezda Grande je kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe kafica i wafer napolitanke pomožu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. Sa nama su i Lipotap tablete koje regulišu nivo holesterola i triglicerida u krvi. Čiste krvne sudove i prevencija su mnogim kardiovaskularnim bolestima. Lipotap, prirodni saveznik u borbi za čiste krvne sudove. NTV Plus za sve naše ljudi u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad vredne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj je i Vitalisov sports krim koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports krim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tu je i Meridian kladionica, istražuje mesto dobre zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promo kod ZG i preuzmi 2000 dinara i 200 poklon spinova. Postani novi Meridianov milionar. Mi vas čekamo i naredne subote, već uveliko smo u trećem krugu takmičenja i naravno napetost je iz emisiju u emisiju sve veće i veće. Budite nam dobro. Želim vam laku noć, prijatno.